Gospodine ministre, poštovani narodni poslanici, dragi gosti, prijatelji, predstavnici naših ustanova kulture, umetnici, predstavnici umetničkih udruženja, dobrodošli još jednom. Zahvaljujem se na odzivu. Malo smo zakazali ovu sednicu u relativno kratkom roku. Obično imamo više vremena, ali smo želeli da ovu raspravu obavimo u ovoj godini kako bismo u narednoj mogli da idemo korak dalje. Na ovu sednicu pozvano je preko 300 predstavnika institucija, udruženja, pojedinaca iz oblasti kulture. Prijavilo je, potvrdilo svoje učešće oko 100. Ja ne umem sad da izbrojim koliko nas trenutno ima u sali, ali to nije naravno toliko sada ni važno. I u ovom broju nas ima dovoljno i ja verujem i naravno apelujem na to da rasprava bude što temeljnija, da imamo zaista jednu otvorenu diskusiju bez mobilnih telefona, ako je moguće, dakle jednu otvorenu diskusiju o veoma važnim pitanjima koje su otvorena u nacrtu izmena i dopuna zakona o kulturi. Htela bih podsjećanje radi da kažem da je ovaj zakon usvojen 2008. u ovom parlamentu i tada je održana jedna dosta burna javna rasprava, ali mislim da je bila veoma korisna, imajući u vidu da je na osnovu te rasprave su poslanici podneli, ako se ne varam, preko 60-70 amandmana. Vlada nije prihvatila sve te amandmane, možda da su neki prihvaćeni, možda bi zakon bio bolji, možda i ne bi, ali ono što je suština, to je da danas imamo jedan novi predlog i da se nadam da ćemo, kao i prilikom svakog donošenja zakona ili izmena i dopuna zakona, imati analizu šta u prethodnom nacrtu, odnosno u prethodnom zakonu, nije moglo da se primenjuje, šta su poboljšanja, kako ih vidimo i na koji način će kultura, odnosno kako će ovaj zakon da doprinese sistemu i razvoju kulture. Ovaj zakon se donosi i u jednoj teškoj ekonomskoj situaciji i pošto je postalo dosta popularno da citiramo strane državnike, to ću da učinim i ja. Radi se o aktuelnom predsedniku Republike Irske, a nekadašnjem ministru za kulturu Republike Irske, koji je svojevremeno na jednom ministarskom skupu rekao da kada mu je rečeno u trenutku ekonomske krize da ćemo moći ponovo da govorimo o projektima u kulturi onda kada ekonomija ozdravi i kada ponovo dođe do ekonomskog razvoja, on je odgovorio da upravo kada imate stagnaciju ekonomije, kada postoje društvene tenzije, kada su ljudi ugroženi govorom mržnje, rasizmom ili diskriminacijom, upravo je tada vreme za investicije u kulturi, jer se time zapravo investira u toleranciju, raznolikost i kreativnost i ispravljanje mogućih grešaka će nas u budućnosti koštati mnogo više. Mi danas ne govorimo naravno o budžetu, mi govorimo o zakonu, ali investicije u kulturu ne podrazumevaju samo investicije finansijske, već naravno upravo i jačanje sistema, jačanje nekih mehanizama i ja se nadam i očekujem naravno da će i gospodin ministar da nam izloži, da kažem, svoja razmišljanja i zapravo stav ministarstva o tome na koji način i zašto su određene predloge danas svima nama predložili, naravno pretpostavljajući i verujući da je to učinjeno u želji da se sistem poboljša. Ono što je pitanje prilikom donošenja svih zakona, to je šta su principi i na koje će biti osnovne strateške pozicije u tom zakonu i naravno njih može biti mnogo i o njima ćemo danas sigurno govoriti. Ali ono što su neke osnovne teme kada je u pitanju kulturna politika i šta su, da kažem, mogući osnovni pravci
i pitanja koje možemo da postavimo jeste da li donošenjem zakona reformišemo upravljanje kulturom, da li će donošenje zakona pomoći u postizanju društvenog konsenzusa koji je, po mom mišljenju, jedna od važnih odlika kulture, na koji način će doći do mobilizacije ljudskih resursa, da li će se poboljšati menadžment u kulturi, posebno u kontekstu novih tehnologija i uopšte novih izazova, da li prepoznajemo i na koji način podržavamo dinamiku međunarodne razmene, da li investicije u kulturu pomaže da unapredi kvalitet života građana, da li je kultura demokratska, da li su subjekti u kulturi nezavisni, autonomni i kolika je uloga vlade u odnosu prema subjektima u kulturi i koliko ćemo obratiti pažnju na inovativne pristupe kulturnoj politici. I mislim i kulturi u kontekstu ljudskih prava takođe. Ovo su samo jedno od mnogobrojnih pitanja. Zakon je naravno jedan tehnički akt između ostalog i ja verujem da ćemo danas i o tome govoriti mnogo. I konačno, samo jedno uputstvo i molba zapravo o tome kako ćemo danas razgovarati. Imajući u vidu da imamo veliki broj učesnika, sigurna sam da ste svi došli sa željom da nešto i kažete, kako bismo taj proces ubrzali i učinili efikasnijim, služba skupštinska je tu među vama. Kogod se još uvek nije prijavio, neki već jesu, da molila bih vas dakle, da se njima prijavite i oni će nama doneti vašu prijavu za učešće, jer prosto ćete nam pomoći u lakšem vođenju sednice i to je sve što ću ja reći u ovom uvodu, uz naravno još jednu zahvalnost što ste ovde i poziv da danas imamo dobru, otvorenu i demokratsku konstruktivnu raspravu. Sada naravno pozivam gospodin... Dobro, uključite mikrofon, dobro. Dakle, narodni poslanik Dragović predlaže da odredimo vreme za trajanja pojedinačnih diskusija, da kažemo tri minuta, toliko u Savetu Evrope dobiju poslanici, valjda dosta i nama. Ja ću pokušati da budem tolerantna, vas molim da budemo eto, zaista koncizni, jer ako je nas je 100 puta 3 minuta i uz mogućnost da ministarstvo i odgovori na neka vaša pitanja, to može dosta dugo da traje. Tako da, eto, molim vas da i to imamo u vidu. Sada bih pozvala gospodina Ivana Tasovca, ministra kulture i informisanja, da se obrati, naravno, ispred svog ministarstva i kao predlagač ovog zakona, odnosno izmene. Izvolite. Dame i gospodo, dragi prijatelji, dobar dan. Hvala vam što ste se odazvali u ovolikom broju. Moram da kažem da se u potpunosti slažem sa ovim citatom koje je predsednica odbora upravo nam rekla o važnosti kulture i u kriznim vremenima. A čini mi se da smo taj deo već konkretno isproveli u delo, s obzirom da smo već započeli dve kapitalne investicije koje predstavljaju jedan od naših prioriteta, jedan je Muzej savremene umetnosti koji će biti završen do 20. oktobra 2015. godine i Narodni muzej koji će biti završen do maja 2016. godine. I čini mi se da je to dobar primer na koji način se nešto što je nepobitna istina i teorija sprovodi u realan život. I time smo se rukovodili i kada smo ušli u izmene i dopune zakona, da napravimo, znači, mehanizme sa kojim ćemo ono što piše u zakonu neće biti samo lista želja, nego će biti nešto što ćemo moći da sprovodimo u svakodnevnom našem radu i gde će moći u krajnjoj liniji i institucije i oni zbog koga sve to radimo, a to su naši gledaoci, slušaoci, čitaoci, da osete benefit. Zakon o kulturi je počeo da se primenjuje 2010. godine i zapravo i tada se odmah ukazala potreba za donošenje njegovih izmena i dopuna. Upravo zato da bi bio realan i primenjiv u cilju sprovođenja strateških opredeljenja za osnovne vrednosti o kulturi.
Mi smo čak interno tokom rada na ovom zakonu jako često upotrebljavali izraz da ovo nije zakon o kulturi, nego zakon o javnom interesu u kulturi. Mislim da je to jedna od stvari koja nas je, kada smo se nalazili pred određenim dilemama, nam je zapravo predstavila vodič u kom pravcu ćemo ići. Šta znači zapravo strateška opredeljenja za vrednost u kulturi? Mi smo to više puta ponavljali za Ministarstvo kulture. To podrazumeva jačanje ustanova kulture, profesionalizaciju u svih segmentima i na svim nivoima, kao i transparentnost svih procesa, od izbora direktora ustanove kulture do procedure dodele sredstava iz republičkog budžeta za programe i projekte, što zapravo predstavlja jedan temeljni osnov za uređenje čitavog sistema u kulturi. Zakon o javnom interesu u kulturi, jače od mene moram to na taj način da kažem, će biti osnovni zakon, zato što on donosi sistemska rešenja, uz napomenu da posle toga nam predstoji rad na pojedinačnim zakonima. Ali je jako bitno da u ovom osnovnom zakonu, dakle, na taj način postavimo stvari koje nas neće posle toga sputavati da donesemo za svaku specifičnu oblast, znači zakone koje će regulisati stvari na najbolji mogući način. Ono što bih ja želeo u ovom trenutku da podsjetim, to je da ovaj zakon zaista donosimo na najtransparentniji način uz jedan krajnje demokratski proces rada i zapravo proces rada još uvek traje. O tome svedoči današnje javno slušanje. Ja se ovom prilikom zahvaljujem Odboru za kulturu i informisanje što su prihvatili našu inicijativu da se održi ovo javno slušanje, zato što tokom samih javnih rasprava, ne na samim javnim raspravama, one su, recimo, naročito u Nišu i u Novom Sadu, proticale zaista u krajnje jednom konstruktivnom tonu, ali se pojavilo u medijima pojedine izjave kao da su javne rasprave potpuna formalnost, kao da smo se okupili da bi se nekakva forma ispunila, što definitivno ne može da stoji ako pogledamo činjenice. A to je da smo mi ove godine otvorili, znači, mogućnost da pored javnih rasprava svi mogu da daju svoje primedbe i predloge i putem elektronske pošte. Mi smo tu primili 71 predlog. Ukupno smo primili 201 predlog po članovima zakona. I pri tome ono što je interesantno, to je bilo vrlo strukturisano, bukvalno na ne više od 12-13 ovih članova. Ovaj predlog sada koji imate, on je u sebi inkorporirao jedan dobar broj onoga što je struka primenila da može da se unapredi i ja se svima zahvaljujem koji su uzeli aktivno učešće u tome. Izuzetno se radujem i ovde smo, znači, da čujemo sada na osnovu ovog teksta koji imamo kako bi mogli još da unapredimo ovaj zakon. Hvala. Hvala, gospodine ministre. Pre nego što otvorimo raspravu, samo još jedna napomena. Po poslovniku rada Skupštine Srbije ova se sednica snima, tako da sve što budete rekli će ostati, da kažem, u arhivi Skupštine Srbije, ali će poslužiti i nama, a i ministarstvu, da prosto imamo belešku koja je precizna sa ove rasprave. I, dakle, pre nego što pređemo na raspravu, ja bih samo imala jedno pitanje za ministra koje možda ne bi bilo zgoreg da čujemo, ukoliko to, naravno, za sad, u ovom trenutku možda možemo da znamo. To je otprilike koja će dinamika biti nakon ove rasprave, kako očekujete da će u vremenskom smislu stvari dalje ići. Znam da to ne zavisi, naravno, samo ni od ministarstva, zavisi i od usvajanja na nivou vlade i tako dalje, ali otprilike vaša ambicija kada vi očekujete da će se taj proces završiti i da možemo da računamo da će zakon biti u proceduri Skupštine. Odgovor na to pitanje daće danas zapravo svi učesnici javne rasprave, jer u odnosu na broj predloga mi ćemo videti koliko je vremena potrebno da se uradi nacrt sa kojim ćemo mi, odnosno predlog sa kojim ćemo mi ići na vladu. I moram da vam kažem da čak ni tada
nije do kraja završen proces. Zato što i tokom skupštinske rasprave i putem amandmana mi imamo još uvek puno prostora da dođemo do zajedničkog cilja, a to je pre svega jedan funkcionalni zakon o javnom interesu u kulturi. Zahvaljujem. Ja se nadam iz dosadašnjeg iskustva, evo apelujem sada i na ministra i na naravno one koji u Skupštini budu o tome donosili odluku da bar ovaj zakon ne donosimo po hitnoj proceduri jer će nam onda to dati bolju mogućnost da o njemu ozbiljno raspravljamo. Takođe sam još jednu stvar propustila, mi smo u petak posle podne kada smo dobili poslednju verziju nacrta zakona o kulturi, prosledili tu poslednju verziju na mail adrese koje smo, ja mislim, u najvećoj mogućoj meri imali i prosledili vam. Ja ne znam sad da li smo uspeli do svih vas da dođemo. Postoji i određeni broj primeraka ovde ukoliko neko još nije video tekst, pa ćemo pokušati da ih umnožimo, ali u svakom slučaju to je tekst o kome ćemo se potruditi danas da raspravljamo, jer koliko sam razumela, u njega su već unete određene primedbe iz prethodnog procesa javnih rasprava koje su vođene do sada. Dobro, otvaramo diskusiju. Ja ću, dakle, na osnovu formulara koji imam sada ispred sebe, pa ću se truditi da i ovaj desni formular i levi malo kombinujem da ne bude jedna strana u prednosti. Dakle, ja bih molila gospodina Radoslava Zelenovića iz Jugoslovenske kinoteke, ako je tu, a jeste tu, jer nisam videla od kamere, da uzme reč. Izvolite, gospodine Zelenović. Ali se prijavila. Kod Lele. Neko mora da počne. Gospodine ministre, gospođo Marijanović, zahvali smo vam da je u Narodnoj skupštini došao predlog zakona o kulturi. Saglasan sam s ministrom da je to pre svega zakon o javnom interesu u kulturi i ovoliki broj ljudi i veliki broj ljudi na diskusiji o zakonu u Narodnoj biblioteci govori koliko smo životno svi zainteresovani da imamo dobar zakon, jer bliska prošlost iza nas je pokazala da i kad smo imali dobre zakone, dešavalo se katastrofe poput one sa prodajom Beograd filma. Beograd filma nema, na kraju se ispostavilo da je sve bilo po zakonu. Tu nešto očito nije baš kako treba. Ja ću govoriti, pošto je vreme ograničeno na 3 minuta, o članu 8 zakona, o kome je bilo dosta reči i na javnoj raspravi, a to je vraćanje filma na neki način u zakonsku proceduru, odnosno u zakon, jer je po onoj prvobitnoj verziji film, odnosno kinematografija, bila izbačena iz predloga. Tad sam rekao, ponavljam i danas, dakle, to nije nikakvo tehničko, to je etičko pitanje. Film je nešto što postoji 120 godina i film je nešto što je bitno obeležilo civilizaciju u poslednjih 120 godina. U ovom predlogu, odnosno za ovo javno čitanje, dobili smo dokument u kome stoji filmska umetnost i audiovizuelna delatnost. Moram da ukažem na nešto što... Znači, samo da filmska umetnost i ostalo audiovizuelno stvaralaštvo. Da, izvinjam se. Da, nisam. Nemam pred sobom zakon, pa sam... Ne menja na suštini, jer ja ću govoriti o prvom delu, o filmskoj umetnosti, a ne o audiovizualnom stvaralaštvu, zbog toga što mi se čini da to nije najsretnije izabran termin, da je kinematografija bila neuporedivo bolji termin, kao što i stoji u onim osnovnim odredbama gde je ona i precrtana. Nije najsretnije zato što filmska umetnost je posebna vrsta filma. Filmska umetnost je jedan poseban jezik svoj, ima gramatiku, svoju sintaksu i mnoge druge stvari koje ga opredeljuju kao vrstu filma. Dakle, filmska umetnost sama po sebi
nije film. Ona je deo filma. Kinematografija je nešto sasvim drugo. Kinematografija obuhvata i proizvodnju, pa u tome je i umetnički film, odnosno filmska umetnost, i proizvodnju, i distribuciju, i prikazivanje. Ne mislim da bi se Igor složio da mu iz zakona ispadne prikazivanje filmova, odnosno distribucija, kad bez njega skoro da nemamo festivale. Znači, zalažem se za to da se vrati termin kinematografija, jer je ona neuporedivo sveobuhvatnija, jer ona obuhvata i ovo što zovemo umetnički film, jer shodno ovome mi ćemo onda morati da uđemo u proceduru izmene drugih zakona. Zakon o kinematografiji će se zvati Zakon o umetničkom filmu i filmskoj delatnosti, ili kako se to već zove. Znači, prosto molim predlagače da uvaže ovaj apel, jer sam siguran da i kolege koje će posle mene govoriti će imati sličnu primetbu. Nadam se da nisam prekoračio 3 minuta. Niste. Da, naravno, gospodin ministar ima reč. Samo kratko. Pojam audiovizualno stvaralaštvo je momentalno novi terminološki pojam koji se pojavio, a do koje mere ono obuhvata sve ovo o čemu vi ste upravo sada krajnje stručno govorili, je možda potvrda da smo mi upravo u nedelji, kad se napravila najveća bura oko toga da li ukidamo kinematografiju, što mislim da nije baš bilo precizno rečeno, naročito u godini kad je budžet Filmskog centra bio najveći za poslednjih 10 godina, upravo u toj nedelji u Skupštini smo usvojili ratifikaciju sporazuma o audiovizualnom stvaru, odnosno o zaštiti audiovizualnih dela, gde je upravo nosilac svega toga Jugoslovenska kinoteka. Dakle, naprosto mi sada nam se pojavljuju, znači, nekakvi novi izrazi koje mi usklađujemo i naravno stvar vrlo pažljivo, vrlo senzitivno se odnosimo prema svemu one što je nama sadašnjost i što predstavlja našu slavnu prošlost, ali nekako moramo da budemo okrenuti i, kažem, u pitanju je terminološko, ne suštinsko. A naravna stvar, ovo što ste još spomenuli je vrlo bitno, naravna stvar da posle promene ovoga nama tek predstoji rad na radu na nekim pojedinačnim zakonima i na promenama ovih postojećih zakona. U Skupštini mogu vam amandman? Naravno, izvolite. Nisam ja uopšte ni jednom trenutku doveo audiovizualno stvaralaštvo u pitanje. Ja sam samo tražio da se filmska umetnost precizira kao kinematografija, jer će nam pomoći i kod zakona o kinematografiji, i kod zakona o zaštiti kulturnih dobara, i kod zakona o arhivistiki. Znači, jedno sa drugim potpuno ide u redu. Pošto smo u Skupštini, onda bih samo molio da preciziramo jednu stvar. Da li možemo da se složimo da je formulacija kako Ministarstvo kulture ukida kinematografiju bila malo neodmerena? Svakako. Zahvaljujem. Reč ima Vesna Injac Malbaša kao predstavnica Nacionalnog saveta za kulturu. Izvolite. Dobar dan. Dakle, ja govorim ispred Nacionalnog saveta za kulturu. Predsednik gospodin Miro Vuksanović je sprečen da dođe. Predstavnici Ministarstva kulture su na 33. sednici Nacionalnog saveta za kulturu 1. oktobra članovima saveta predstavili radnu verziju. Gospodine, samo malo glasnije ili približite mikrofon, izvinjavam se, pošto se ne čujete dobro. Znači, predstavnici ministarstva su na 33. sednici Nacionalnog saveta za kulturu 1. oktobra članovima saveta predstavili radnu verziju nacrta. To je bila prva verzija Zakona o kulturi. Savet je svoju celu 6. vanrednu sednicu posvetio Zakonu o kulturi 20. oktobra, razmotrio je dobijenu verziju i usvojio svoje predloge za izmene. Na 34. sednici, održanoj 19. novembra, predstavnik Ministarstva kulture je obavestio Savet da je usvojeno 70% predloga Saveta. Nakon toga, Savet je uradio uporednu analizu nacrta i naših predloga
i uočio da zapravo to nije tako, da je usvojeno u celini samo par članova naših predloga saveta, delimično takođe nekoliko, a većina predloga saveta nije usvojena. Na sednici 3. decembra 2014. godine, posle rasprave o nacrtu zakona, Savet je odlučio da na svoj sajt, web sajt, stavi tu uporednu analizu predloga Saveta i onoga što je usvojeno ili što nije usvojeno u Ministarstvu kulture. Ja ću se osvrnuti samo na neke stvari koje nisu usvojene, a koje su značajne. U stvari, ajde prvo da kažem da je član 3, dakle, koji govori o opštem interesu u kulturi i sprovođenju kulturne politike, praktično u celini usvojen predlog Saveta za kulturu. Nažalost, član 8, koji govori o klasifikaciji delatnosti i koji je predlog Saveta je bio da se u članu 8 oblast kulture obuhvata oblast kulturnog nasljeđa, oblast umetnosti i druge oblasti delatnosti u kulturi i posle je to dosledno sprovedeno kroz ceo zakon. Taj član nije usvojen, predlog dakle Saveta, što smatramo da je šteta zato što u celom zakonu se posle dosledno sprovodi klasifikacija delatnosti po tom članu 8. Nije usvojen ni predlog Nacionalnog saveta za kulturu koji se odnosi na priznanje za vrhunski doprinos nacionalnoj kulturi, to je član 14. Taj član je potpuno brisan iz zakona. Savet je smatrao da taj član treba da ostane. I evo, samo ću pročitati obrazloženje. Savet smatra da u zakonu treba da ostane priznanje u vidu doživotnog mesečnog novčanog primanja, ali da je neophodno propisati mere koje će sprečiti dalju inflaciju i devalvaciju priznanja. Savet je konstatovao da se neadekvatne odluke pojedinih komisija i politički pritisci da se priznanje dodeli licima koje ne zadovoljavaju uslove iz uredbe, doveli do narušavanja ugleda ovog priznanja. Savet, međutim, smatra da to nije razlog da se ukine cela institucija priznanja, već da se revidiraju uslovi za njegovu dodelu i da se u buduće komisija za utvrđivanje predloga za dodelu priznanja obavežu na doslednu primenu te uredbe. Savet smatra da bi članove komisije u buduće trebalo imenovati iz reda nosilaca priznanja za vrhunski doprinos nacionalnoj kulturi. Takve mere bi značajno doprinele kredibilitetu komisije i njenih odluka i u isto vreme smanjili mogućnost za političke i sve druge pritiske na članove komisije. Savet je takođe smatrao da ukidanje zapravo tog nacionalnog priznanja neće dovesti do znatnih ušteda u budžetu, da će stvoriti neprijatnosti i mogućnosti za konflikt u oblasti kulture, jer po ovom novom, znači, zakonu te nacionalne penzije ili priznanja će ostati onima koji su već to dobili, a neki novi, da kažem, stručnjaci za izuzetne doprinose neće moći u budućnosti da imaju ta priznanja. Pored toga, treba napraviti poređenje i sa sportom u kojem nacionalna priznanja ostaje. Istaći ću još mišljenje Saveta o nacionalnom statusu ustanova od nacionalnog značaja. Po najnovijem nacrtu vidimo da su ti članovi 52, 53, 54 potpuno ukinuti. Mišljenje Saveta je bilo da bi u samom zakonu, kao što je to ranije bilo, u zakonu o javnom interesu oblasti kulture, trebalo navesti najznačajnije i nesporne ustanove kulture. Jer prema starom, ovom važećem zapravo zakonu još uvek, bilo je sasvim neprimereno da centralne ustanove kulture, od kojih neke postoji skoro dva veka, putem konkursa traže i stiču status ustanove od nacionalnog značaja zajedno sa manjim ustanovama koje nemaju tako dugu tradiciju. Tako smo došli, recimo, u situaciju da Narodna biblioteka Srbije, koja je osnovana 1832. godine, koja po zakonu od 885. imala status ustanove od nacionalnog značaja, morala da konkuriše za sticanje statusa zajedno sa svim drugim ustanovama. I istaćući još član koji je vezan za sredstva koja ministarstvo izdvaja
izvan javnih konkursa, znači to je član koji je u ovom sadašnjem predlogu za danas, za današnje javno slušanje ostao isti, to je član 76. Tu je ostalo da 25% iz budžeta ministarstvo može da dodeljuje projektima izvan javnog konkursa. Savet je bio i predlogu protiv toga, smatrajući da je taj procenat suviše visok i smatrajući da bi trebao da bude isti kakav je i u oblasti javnog informisanja, tu je taj procenat, znači, koji se dodeljuje van javnog konkursa 5%. Ovako visok procenat od 25% oblasti kulture van konkursa stvara mogućnosti za raznorazne finansijske, da kažem, manipulacije. Mišljenje saveta je da bi taj procenat trebalo da bude 5%. Sve ostale, dakle, predloge saveta, koje ne mogu ili nemam vremena da nabrajemo ovde, oni svi postoje na sajtu Nacionalnog saveta za kulturu i moguće ih videti. Hvala, izvinite ako sam produžila. Ministar Tasovac, izvolite. Zahvaljujem. Moram reći da je ovo bilo verovatno najdužih 3 minuta od kad je čovečanstvo počelo da meri vreme. Moram da kažem da smo mi zaista sa posebnom pažnjom razmatrali sve predloge, pa samim tim i predloge Nacionalnog saveta za kulturu. Osvrnuću se vrlo kratko, znači da kada govorimo o ukidanjima nacionalnih priznanja, mi se tu nismo rukovodili finansijskim interesom, nego smo se govorili suštinskim, znači u šta se zapravo to tokom vremena pretvorilo i na koji način različite političke opcije nisu uspele da se izbore sa time da se izbrisala granica između smisla i besmisla i granica između kulture i estrade. Ali čak i to nije najbitniji bio razlog. Ako pogledamo zapravo naše okruženje, ako pogledamo u ovom trenutku, teško ćete naći nešto slično da funkcioniše bilo gde. Postojali su određeni tokom istorije takvi primeri vezani pre svega za istočnu Nemačku, za Sovjetski savez, ali mi se čini, ako čak i to ostavimo po strani, da to zaista nije u ovom trenutku ono suštinsko pitanje vezano za budućnost srpske kulture i njenog značaja. Takođe, što se tiče ustanova koje nose naziv od nacionalnog značaja, to je jedna od onih stvari koje zapravo u praksi ni na koji način nisu se odrazile, pre svega na finansijski položaj tih ustanova i naravna stvar, vi ste rekli, ovde dali primer, naravno da je potpuno nesporno da je Narodna biblioteka jedna od ustanova od nacionalnog značaja i njima sigurno ne treba ta značka jer to zna apsolutno svako, kao i jedan veliki broj drugih ustanova. Ne želeći u ovom trenutku da bilo koga apostrofira, među onih 60 koje nose taj naziv, zaista jedan veliki broj, nikako ne bi mogli da nađemo objašnjenje zbog čega uopšte nosi taj naziv. I pri tome, kada govorimo o finansiranju, u onom zakonu je stajalo prioritetno finansiranje, koje je potpuno nemoguće, zato što su neke od tih ustanova na lokalnom nivou. Ja mislim da će naša javnost, a i mi kao ministarstvo vrlo jasno prepoznajemo koje su to ustanove od nacionalnog značaja, a što se tiče ovoga što je u predlogu zakona oko diskrecionog prava korišćenja koje u ovom trenutku stoji na 25, što ćemo videti kako će biti, samo ću skrenuti pažnju da tokom svog mandata nijedan puta nisam koristio diskreciono pravo. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima Vera Pavlović Lončarski, Društvo konzervatora Srbije. Hvala vam najlepše. Moje primedbe se odnose na član 25 zakona koji se odnosi na oblast zaštite kulturnog nasleđa. Zahvaljujem što ste našu primedbu koja se odnosi na status regionalnih i međuopštinskih zavoda prihvatili. Međutim, ono što mi imamo kao primedbu odnosi se na dve rečenice, jedna koja glasi ustanove iz stava 1, znači zaštite kulturnog nasleđa, aha, jel čujete sada bolje? Član 25, aktuelnog, da. U oblasti zaštite...
da... Odnosi se na zaštitu kulturnog nasleđa. To je član 12 koji se menja član 12 koji se menja član 25. Da, član 12 kojim se menja član 25, u kome se kaže, dakle, ovo smo, već sam rekla da je ovo što se odnosi na prihvatanje statusa zadovoljavajuće, jer je to bilo neophodno, ali ova druga rečenica koja se odnosi na ustanove koje se osnivaju u saglasnosti sa utvrđenim jedinstvenim sistemom mreže ustanova. U narednom članu se kaže da taj jedinstveni sistem mreže ustanova propisuje ministar. Ali mi dalje ne vidimo način ni kako propisuje mrežu ustanova zaštite, pa predlažemo da se ona ipak nađe to kako će one biti povezane u ovom zakonu, s obzirom na to da je, recimo, članom 76 u kom se govori o tome kakva će biti procedura za finansiranje i sufinansiranje do detalja obrazloženo. Dakle, naša molba se odnosi da se ipak definiše odnos između ustanova i ministarstva, odnosno lokalne vlasti. Hvala. Hvala vam na ovoj primedbi, razmotrit ćemo je još jedan puta, ali generalno imam potrebu sa vama da podelim jednu stvar sa kojom smo se stalno suočavali tokom rada na ovom zakonu. Dakle, deklarativno svi su za decentralizaciju, ali onog trenutka kada se ona pojavi u formalnoj formi, nekako svi se toga prepadnu. Meni se čini da moramo u ovom trenutku da budemo svesni jedne stvari. Uspeh naše kulture biće onog trenutka kada podelimo odgovornosti na svim nivoima. I to se tiče ne samo kulture, to je isto pitanje u informisanju i svim drugim oblastima. Ako govorimo o kulturi kao važnom segmentu održivog razvoja, znači, on je moguć isključivo i samo ukoliko svi podele odgovornost, svi nivoje vlasti, od međunarodnih organizacija, preko vlade, do lokalnih samouprava, preko institucija, do svakog pojedinca. Tako da ja u potpunosti razumem opravdanu bojazan, imam je i ja, ali mi moramo u jednom trenutku da se rešimo. Da li smo mi za decentralizaciju ili nismo? Tako da razmotrit ćemo ovo još jedan puta. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima Sonja Marinković, Udruženje kompozitora Srbije. Zahvaljujem se. Sonja Marinković, muzikolog. Govorim kao predstavnik Udruženja kompozitora Srbije, ali u ime asocijacije udruženja koje obuhvataju i Udruženje baletskih umetnika, Udruženje dramskih umetnika, Udruženje prevodilaca i ono drugo književno udruženje. Dve su primedbe koje u ime udruženja želim da kažem. Jedna je već pokrenuta rasprava u vezi sa članom 14. Dakle, htela bih da iskažem stav udruženja da jeste, svi smo konstatovali da problem postoji. Ali, ako ukinemo član 14, problem nismo rešili. Mi smo otvorili novi, a to je neravnopravnost u koju će ući drugi umetnici koji su zaslužili priznanje u odnosu na one koji su ga već stekli. Dakle, mi se zalažemo za to da se vrati kredibilitet priznanju, da se precizno ustanove kriterijumi i da se isprave greške koje su učinjene. To je jedna stvar. Druga se odnosi na 9. poglavlje, član 76a. Sugestija udruženja odnosi se na termin koji nestaje iz zakona, dakle, projekti od opšteg interesa u kulturi. Smatramo da je to od vitalnog značaja za kontinuirani rad i strateški razvoj festivala, manifestacija drugih projekata u kulturi i da ukidanje ovakvog člana dovodi u tešku poziciju delovanje brojnih institucija
koje su bile znak srpske kulture u proteklih 50 i više godina. Mnoge su već izgubile taj status. Ako ne obezbedimo mehanizme da one budu prepoznate, mnoge će u budućnosti izgubiti taj status. Ne znam da li postoji potreba da izgovaram tekst koji smo predložili da bude član 76a. Ako smatrate da treba, ja ću to izgovoriti. Ne bi bilo loše ili ga dostavite. Najmanje jednom u 5 godina ministarstvo raspisuje javni konkurs radi prikupljanja predloga za finansiranje ili sufinansiranje projekata od opšteg interesa u kulturi. O izboru projekata odlučuje komisija koju obrazuje organ koji raspisuje konkurs. Sa izabranim podnosiocima projekata zaključuje se ugovor o njihovom finansiranju u trajanju od 5 godina. Ministar bliže uređuje način, merila i kriterijume za izbor projekata od opšteg interesa u kulturi koji se finansiraju i sufinansiraju iz budžeta Republike Srbije. To je ono što je bio naš predlog. Zahvaljujem. Hvala vam na komentaru. Samo bih skrenuo pažnju na jednu stvar. Mi smo došli do cifre od oko 1000 festivala koje finansira država, što apsolutno smatramo da je u ovom trenutku prevelik broj. Zato što je nemoguće, znači, imati 1000 kvalitetnih festivala, čak i pod uslovom da smo zemlja koja pokriva teritoriju Kine i da imamo toliko ljudi. Tako da mi u ovom trenutku moramo da pravimo nešto što su prioriteti. I slažem se sa vama da su mnogi festivali izgubili značaj koji su imali ranije, ali mislim da to nije samo iz finansijskih problema. Pojedini od njih su izgubili svoj koncept i energiju po kojoj su postali poznati. I dogod ne budemo javno govorili o onim stvarima koje se inače najčešće govore na slavama, teško da ćemo doći do pravog rešenja. Hvala. Reč ima Ilija Radulović, koordinacioni odbor umetničkih udruženja, ako sam dobro pročitala. Gospodin Radulović. Izvolite. Želeo bih da kažem da se vraćamo na 2004. godinu, kada je prva verzija ovoga zakona urađena posle jednog štrajka u kulturi i posle peticije od 15.000 umetnika i radnika ustanova kulture, kada je taj zakon u prvoj radnoj verziji bio donet i trebalo je 5 godina da se 2009. godine donese ovaj zakon. Sada suštinski vi pokušavate kroz naziv da promenite da je ovo zakon o javnom interesu u kulturi, umesto da je to bude, a ukidate ustanove kulture od nacionalnog značaja, ukidate nagrade za izuzetan doprinos kulturi i još neke druge stvari iz toga zakona ograničavate i tako da. Pa smatram da ovaj naziv mora ostati kao što jeste, jer on rešava i pitanje osnivanja i rada ustanova kulture, rada umetničkih udruženja, utvrđivanja svojstva samostalnog umetnika, izvođača i saradnika u kulturi, jer je ukinut zakon o samostalnom obavljanju umetničke i druge djelatnosti u oblasti kulture i to pravo kontinuiteta se mora ostvariti u ovome zakonu. Tako da ne bi trebalo da bude ovo zakon od javnog interesa. I ne znam ko je došao na ideju kada u prvoj radnoj verziji ovoga nacrta mi nemamo da se ukidaju ustanove kulture nacionalnog značaja, sem ono oko da nemaju prioritet od finansiranja, što smo pregovorili da ne bi trebalo ni to da se ukida. Sada u ovoj drugoj radnoj verziji imate. Ja pitam ovde ko je predložio, kada mi na javnoj raspravi u Narodnoj biblioteci o tome nije uopšte reči bilo, koliko ja znam. Znači, ovde je suština što je koordinacioni odbor umetničkih udruženja, u čije ime želim da govorim danas i govorio sam u Narodnoj biblioteci, nije doneto 12 pravilnika od 2009. Pored strategije od kulture koje treba doneti za godinu dana, a pravilnici u roku od 6 meseci.
Zakon je praktično zbog toga nesprovodiv i kada je donet naš suštinski zakon u oblasti umetničkih delatnosti, to je pravilnik o merilima i kriterijima za sticanje svojstva umetnika, samostalnog izvođača i saradnika u kulturi, stručnjaka u kulturi, zakonodavni odbor, odnosno sekretarijat za zakonodavstvo je vratio taj tekst pravilnika ponovo u Ministarstvu kulture i tada je rečeno da baš ovo što čemu smo mi pregovorili, a to je u vezi sa utvrđivanjem reprezentativnosti udruženja, da te oblasti, ova područja koja pokušavamo sada članom 56 da definišemo, mi to ne definišemo na pravi način, jer trebalo bi iz pravilnika o utvrđivanju reprezentativnosti tih 25 područja kulture uneti u član 56 da bi se obezbedio kontinuitet primene, jer je reprezentativnost udruženja utvrđena za 31 udruženje u kulturi, a samo 18 udruženja imaju pravo po članu 61 i 58 ovoga zakona koji utvrđuju svojstvo samostalnog umetnika i samostalnog radnika u kulturi, jer su to povereni poslovi člana 67 zakona, znači statusno pitanje, vođenje evidencije i davanje javnih isprava uverenja. Znači samo ta udruženja, jer je reprezentativno samo u funkciji utvrđivanja ovih poverenih poslova, a ne i drugih udruženja. Po čemu će sad biti i tih drugih, ne znam, 20 udruženja koji se ovde mogu pojaviti kao nova udruženja na neki način da konkurišu za reprezentativnost, kada ona nemaju nikakvu funkciju u smislu utvrđivanja reprezentativnosti samostalnih umetnika, izvođača i tako dalje. Znači, to je jedan nonsens i mi smo predlagali da se ne bi da se ovo ne odugovlači ovoliko godina, skoro će decenija, znači od te priče kada smo izborili ovom peticijom da se donese ovaj zakon, zakon je nesprovodiv. Mi predlažemo zato da se ova udruženja koja su postala reprezentativna nastave dalje taj rad, a samo nova udruženja koja eventualno imaju samostalne umetnike u budućnosti bude mogli imati, da oni to utvrdi, da je to reprezentativno samo u toj funkciji. Znači, vas, vreme, tako da u tom smislu treba to promeniti dalje. I što se tiče, mi smo 2002. godine imali savjetovanje, međunarodno savjetovanje o samo razvoju nacionalne kulture, vreme, gde smo opredelili i pitanje svega ovoga o čemu govorim, a i transparentnost u kulturi po kome, međutim, taj deo u članu 76 niste prihvatili, a on glasi da u komisiji za raspodelu sredstava koje republički ministarstvo dodeljuje bude polovina članova iz udruženja, jer to se ne finansiraju iz tog, po tom članu 76 i projekti ustanova kulture koji se po drugom principu finansiraju. Gospodine Radulović, ja se izvinite, samo moment, isključila sam vam trenutno mikro. Ja se izvinjavam što sam vas prekinula, htela sam pošto... Čekajte, samo ne čujete se sada. Ne, imate pravo, ali me saslušajte, samo molim vas da nema razloga da se radi. Samo sam vas zamolila da probamo da se držimo vremenskog okvira zbog drugih učesnika. Daću vam ponovo reč ako bude imalo vremena nakon što se svi jave ili sve ovo što ste nam rekli, molim vas, možete dostavite i u pisanoj formi kako ne bi ostala nezabeležena vaša primedba. Hvala. Gospodin ministar. Samo da pojasnim, niste razumeli, ovo je zakon o kulturi. Ja sam rekao da smo mi tokom rada, prepoznajući ono što zapravo treba da proizađe iz ovog zakona, govorili o javnom interesu u kulturi. Takođe, sa druge strane, mi vrlo dobro prepoznajemo važnost udruženja, a to smo konkretno i pokazali time što su budžeti ove godine za udruženja bili znatno veći nego prethodne i počeli smo da isplaćujemo sredstva na početku kvartala, a ne na kraju, kako je bio ranije slučaj. Ali ste me ovde ponukali da ponovo podvučem jednu vrlo bitnu stvar za nas. Meni je tu pre svega, kako da kažem, najbitnije ono zbog čega postoje ta udruženja. Postoje zbog samostalnih umetnika. I to je između ostalog problem koji se jako često javljao, to je oko naplate njihovih doprinosa. Kada sam rekao da ćemo biti uspešni, tek onog trenutka kada svako prepozna svoju odgovornost, to podrazumeva, znači, da vi morate da edukujete i da pomognete, a i mi ćemo tu vam biti podrška. Šta je odgovornost
republičke vlade, a šta je odgovornost lokalnih samouprava. I mislim da je to jedna od stvari na koje ćemo zajednički raditi u sledećem periodu. Hvala. Hvala. Reč ima Smiljana Stokić, takođe ispred grupe umetničkih udruženja. Izvolite. Da li je? Aha, izvolite. Ja sam Smiljana Stokić, balerina Narodnog pozorišta. Govorit ću ime Udruženja baletskih umetnika Srbije, Udruženja dramskih umetnika, Udruženja kompozitora Srbije, književnih prevodilaca i Srpskog književnog društva. Dobro smo nastavili sada temu o samostalnim umetnicima, pa bih žela da skrenem pažnju oko nekih nefunkcionalnosti koje su ostale u ovoj poslednjoj verziji nacrta izmene i dopuna zakona u kulturi, iako između 60-70% naših predloga je usvojeno, koje smo predložili tokom javne rasprave. Znači, ono što je najbitnije, to je da kažem da je reprezentativno udruženje koje su se do sada vezivalo za član 8, su precizirana, odnosno kulturna područja njihovih delovanja u okviru članova 56a, 56b, što jeste bio predlog umetničkih udruženja. S obzirom da je sada zakon predviđa da reprezentativna udruženja imaju status, odnosno mogućnost da utvrde status samostalnog umetnika, bilo bi logično da se i taj status samostalnih umetnika, odnosno samostalnih stručnjaka, vezuje upravo za članove 56a i 56b u svojim definicijama. Znači, mi imamo u članu 58 i 59 zakona u definiciji statusa samostalnog umetnika, odnosno samostalnog stručnjaka, navedeno na koje delatnosti se odnosi njihova delatnost, znači na koje oblasti. I vezuje se za član 8. Znači, ponovo smo napravili jednu cikličnu definiciju i ušli u nefunkcionalnost. Znači, potrudili smo se da članom 56a i 56b odvojimo od definicije kulture člana 8 koji nabraja kulturne oblasti. Znači, potrudili smo se da reprezentativnost u svom definisanju odvojimo od člana 8, upravo zbog svih onih zbunjivanja i nefunkcionalnosti koje smo do sada imali, a onda smo se definicijom statusa samostalnim umetnicima i stručnjacima ponovo vratili na član 8. Molimo vas samo da ovo, zato što znamo da je ministarstvo s puno razumevanja ušlo u rešavanje ovog pitanja, baš zato što je sporno bilo do sada da uvaži sada ovu sugestiju i da definiciju statusa samostalnog umetnika i stručnjaka iz člana 58 i 59 veže sa članovima 56a i 56b. Znači, upravo da ne bi imali posle problema sa podzakonskim aktima koji proizilaze iz ovih članova, jer ćemo morati da definišemo ta kulturna područja i vežemo ih za rad reprezentativnih udruženja. Mislim da oni koji su upućeni u temu znaju o čemu pričam. Isto moramo da sugerišemo da s obzirom da su se ovi profili samostalnih umetnika i stručnjaka vezali za član 8, se uvode neki novi profili samostalnih umetnika kao što su cirkuzanti i ulični umetnici, zato što je član 8 u tački 11 predvideo nove umetničke delatnosti, uveo nove umetničke delatnosti, pa postavljamo pitanje da li profili koji nemaju svoje mesto za početak u školskom sistemu, obrazovnom sistemu, treba prvo da dobiju mogućnost da imaju status i da se profesionalno bave ili prvo treba da se izbore za taj status, što nije sporno da imaju pravo. Znači, to je vezano za status samostalnog umetnika, šta imam da kažem, a što se tiče člana 8, koji je u toku javne rasprave izazvao najviše pažnje privukao, ja želim da se zahvalim u ime Udruženja baletskih umetnika Srbije. Klasičan balet, savremena i narodna igra su uvršteni kao pojmovi u definisanju kulturnih oblasti, ali su ostali u, ajde da kažem, krovnom terminu izvođačke umetnosti zajedno sa dramom i operom. Ono što imam da kažem vezano za termin izvođačke umetnosti, to je da pod ovim terminom su sadržani i autori i izvođači, odnosno interpretatori. I da je to u vezi sa zakonom o autorskim i srodnim pravima može da dovede do nekih spornih stvari. Naprimer, članom 25
Zakona o autorskim i srodnim pravima precizirano je šta je izvođenje. Pa kaže da je izvođenje javno saopštavanje nescenskih dela, dok je predstavljanje definisano kao izvođenje scenskih dela. Znači, smatramo da ovaj termin izvođenje, s obzirom da implicira na interpretatora, nije dobar krovni termin kada su i autori i interpretatori zajedno na jednom mestu. Znači, u baletu imamo koreografi i igrače. Koreografi su autori, igrači su interpretatori. U drami imamo reditelje, dramski pisce kao autore, glumce kao interpretatore. Ako mogu samo da vas prekinem na trenutak, zato što sam u jednom trenutku izgubio nit, zato što mi se čini da ste oko člana 8 potpuno u pravu. I to nam je... I samo bih još... Tako da je to jedna stvar, to je prvo. Drugo, dotakli ste još jednu temu oko podzakonskih akata koji nisu donošeni na vreme, ali tu imate konkretan primer na koji način smo doneli sva podzakonska akta iz... kada smo uradili zakone o informisanju i medijima, tako da smo mi svesni tog problema iz prošlosti, nećemo ga ponavljati. I sad ako možete da se vratite, da, treća stvar je bila vezana za uvođenje pojma cirkusa. Da, pa da vam ne, kažem... Ne, to nije bilo, ne, to je bilo samo ilustracija šta će se desiti. Razumem, ali u ovom trenutku ja mislim da možemo da zaključimo da pored toga što nam nije bila intencija da ukinemo kinematografiju, odnosno film da ukinemo, nismo tako rešili da ukinemo balet, a naročito ne da stavimo cirkus umesto baleta. Naprosto, jasno, cirkus se javlja u svim dokumentima, ne samo koji su vezani za Evropsku uniju, u ravnoj meri, znači i za Rusiju, u istoj meri se on pojavio i u Kini, postoji akademija, naprosto cirkus i ulična umetnost je nešto što je postalo apsolutno naša realnost. A sad vas molim, ako možete samo ovo posljednji deo, zato što sam izgubio niti, jer sam iznerada shvatio da ste potpuno u pravu. Samo, znači, što se tiče cirkusa, mi nemamo ništa protiv toga da se cirkus na visokoumetničkom nivou razvija u Srbiji, ali smatramo da treba da postoji jedna hronologija događaja. Znači, prvo da se takvo interesovanje desi, pa onda da neko na visokom nivou to izvodi, pa tek onda da stekne pravo da država plaća doprinos i zdravstveno osiguranje. Ali ako pogledamo unazad, ni u jednoj oblasti se to nije na taj način desilo. U jednoj oblasti? U jednoj. U baletu jeste. Dobro, ali... Kako u baletu? Ne bi se... Ali da ne ulazimo sad u debatu, ja se izvinjavam. Znači, da. Vraćamo se ovo oko stvaralaštva i interpretacije. Da, znači, smatramo da izvođačka umetnost nije adekvatan termin, iako u teoriji umetnosti je apsolutno prihvaćen i nemamo ništa protiv toga, smatramo da u praksi, s obzirom da zakon treba da, jeli... pomogne praksi, a ne teoriji. Smatramo da izvođačka umetnost kao krovni termin za dramu, operu, klasičan balet, savremenu i narodnu igru nije adekvatan. I predlažemo da se znači, taj termin razdvoji na dva pojma, to je na dve stavke, to je pozorišna umetnost i umetnička igra. I samo ću još da navedem jedan dokument koji je u decembru mesecu isto ministarstvo distribuiralo prema nevladinim organizacijama, to je istraživanje nevladnih organizacija i drugih organizacija civilnog društva na revitalizaciji UNESCO preporuke o statusu umetnika, gde su tačno nabrojane umetničke oblasti i među njima je kao posebna nezavisna umetnička oblast stavljena umetnička igra. Te smatramo da umetnička igra zaslužuje mesto kao nezavisna kulturna oblast sa svim svojim profilima koji su sada ušli u zakon. Isto tako treba skrećem pažnju da tačka 11, samo još ovo, tačka 11 predviđa musical, cirkus, pantomimu i uličnu umetnost. Musical pripada upravo tim izvođačkim umetnostima kao i pantomima, tako da jednostavno došlo je do nekih preklapanja kada su kulturne oblasti u pitanju. Eto, toliko, hvala. Hvala. Reč ima... Samo ako mogu. Ja se izvinjavam što sam vas prekinuo, ali mislim da sam dao deo odgovora koji je vezan znači za cirkus i balet. Ali ono što mi se čini ovde, to sam izgubio misle šta se teo da kaže. Nešto sam imao mnogo pametno, ali mi je otišlo. Greoto. Reč ima Dušan Rušelić ispred Udruženja likovnih umetnika Srbije. Izvolite.
vidim. Gospodin Rušalić. Pa, znate šta, ja sam imao nameru da govorim i govorit ću o tome šta sam bio spreman za danas, ali s obzirom da sam ovde čuo i neke komentare, mogu bi da napravim i posebnu priču o svim tim komentarima i da to mnogo duže traje. Ali pokušat ću da budem ipak da skratim ovo što sam sada čuo i da to komentarišem, verovatno do kraja diskusije bi bilo još tu puno stvari za komentar. Ja sam pravo da vam kažem neverovatno iznenađen o ovom jednom terminu koje se sada prvi put čuo, to je u stvari da ovo nije zakon o kulturi, nego da je zakon o javnom interesu kulture i onda smo posle pre par minuta čuli da je to ipak zakon o kulturi. Drugo, čuo sam o ovoj takozvanoj poslednjoj verziji i o tom hitnom postupku, a posebno sam iznenađen, pravo da vam kažem, šta znači ovaj sastanak i ovaj skup koji se zove javno slušanje. Hteo bih nešto da kažem, nešto što je ministar, uvaženi ministar ovde spomenuo, o tome koliko su bile efikasne ove javne rasprave koje smo mi vodili. Naprimer, poslednja javna rasprava koja je bila, po nekim informacijama koje mi imamo, najobuhvatnija i sa najviše prisutnih, to je bilo u Narodnoj biblioteci. Naprimer, na toj raspravi se uopšte nije vodio zapisnik i na toj raspravi uopšte se nisu vodili ni stenografske beleške, niti je se pravio audio zapisnik. Hteo sam da spomenuo sam, odnosno ministar je spomenuo jednu stvar koja je ovde za mene vrlo bitna i važna, o takozvanoj odgovornosti učesnika u sprovođenju ovog zakona. Pa najveća odgovornost prema meni i prema zakonu je odgovornost ministra. Ministarstvo ima upravni postupak i jednostavno on je nadležan za sprovođenje i odgovornost lokalnih samouprava. Taj odnos ministarstva u poslednje vreme nije bio na nivou, tako da je veliki broj samostalnih umetnika došao u jedan ponižavajući položaj u odnosu na, po mom mišljenju, nesaradnji i neizvršavanju obaveza u odnosu na upravni postupak Ministarstva za kulturu u odnosu na one nadležne službe koje vode računa o finansiranju, koji nam propisuju kamate i poreskim organima i tako dalje. Znači, to je nešto što je stvarno izostalo. Ali, ja da krenem od onoga što sam hteo i nadam se da ću završiti ne možda za 3, ali za 3,5 minuta. Znači, čitajući Ustav Srbije, posebno član 97 koji govori o nadležnosti Republike Srbije, konstatovan sam da nema ni jedne jedine reči o kulturi. Prosto neverovatno. Očigledno je da je naš Ustav marginalizuje značaj kulture. Pretpostavljam da onda nije ni čudno što kad govorimo o zakonu o kulturi, to radimo bez donete nacionalne strategije u kulturi. Prosto neverovatno. U preambuli ovog zakona na osnovu donete nacionalne strategije u kulturi moralo bi da stoji šta je kultura kod nas i za nas. Da li je to nadgradnja, proizvodnja, da li je to egzistencijalno pitanje. Kultura u svakom slučaju je jedan od osnovnih elemenata za utvrđivanje identiteta i legitimiteta društva. Ona je značajan ekonomski faktor. Oblici materijalne i nematerijalne kulturne baštine i stvaralaštva su odrednice prošlosti, sadašnjosti i budućnosti jednog društva. Neverovatna je stvar da na toj javnoj raspravi, da tako kažem, pod znacima navoda u Narodnoj biblioteci, ljudi su, koji su prisustvali ispred ministarstva, ubeđivali skup da u stvari član 8 objašnjava šta je kultura, a u stvari to je samo nabrajanje delatnosti. Naravno, oni su samo pravnici, ali je to tako. Upotrebom pojmova u tekstu zakona, kao što je opšti interes u kulturi, nacionalni interes u kulturi, kulturna područja, kulturne delatnosti, oblast kulturnih delatnosti, umetnička delatnost, umetničko stvaralaštvo, čine u potpunosti terminološku zbrku, u potpunosti. Jedan od tih primera, evo ovde danas smo čuli, da je sve rečeno
audiovizualnom umetnošću, a u stvari vidimo da to nije tako. Vreme, gospodine, ja se izvinjam, 4,5 minuta ako možete da završite brzo. Interesantno je da se samo u članu 68 važećeg zakona pominje umetnički i stvaralački rad. Upravo taj rad osnov je za sva prava i obaveze koje treba da proističu iz zakona. Postavljen je intrigantan stav 5 u članu 3 zakona koji, kad govorimo o načelima kulturnog razvoja, zakon ne utvrđuje prioritete. Jedan od prioriteta trebalo bi da bude umetničko stvaralaštvo. I to živo umetničko stvaralaštvo koje ne može da čeka. Iz nekih analiza može se utvrditi da preko 90% sredstava ide na takozvani mrtav hod kulture, što će reći da ne ide u razvoj umetničkog i kulturnog stvaralaštva. Nijedno sutra neće doći, a da ne započinje danas. I ono što je važno, ovo nije strateški zakon. On na očigledan način formalizuje suštinu i na kraju posao treba raditi ovaj iz početka po donošenju nacionalne strategije u kulturi uz učešće svih relevantnih i po zakonu obaveznih učesnika u donošenju ovakvih zakona. Ja sam hteo da kažem i samo još dve rečenice, molim vas, oprostite mi. Kada se govori o statusu samostalnog umetnika. Interesantno je da imam primere, na primer dekan Likovne akademije je radio u srednjoj školi kao profesor i tamo je ostvarivao 50% radnog vremena. U isto vreme bio on je jedan od najistaknutijih naših predstavnika u likovnoj kulturi. On je sada pred penzijom čovek i pored onog statusa koje je ostvario kao profesor na fakultetu i profesor u osnovnoj školi, on će imati otprilike jedno 40% radnog vremena. Ja mislim da bi ovaj zakon morao da uhvati i to jedno praktično pitanje, da ljudi koji ne mogu da ostvare svoj pun radni odnos, da i mogu da ostvare deo i da dopunjuju svoje radne obaveze, odnose s penzijskog i invalidskog osiguranja i preko statusa samostalnog umetnika. Hvala. Ja bih molila zaista, ako možemo, da se držimo vremena uz obećanje da ćemo, ako budemo stigli svi da govorimo, moći da otvorimo i drugi krug. Želela bih samo ja da vam pružim nekoliko odgovora, imam utisak da možda neke stvari nismo se najbolje, oko nekih stvari najbolje razumeli. Dobro, mislim, ministar je već objasnio, dakle, ovo je nacrt, a u jednom trenutku će biti i predlog izmena i dopuna Zakona o kulturi i on je rekao da na neki način ga je nezvanično nazvao Zakonom o javnom interesu u kulturi, jer ga on lično tako doživljava. Dakle, neće zakon nositi taj naziv, niti je moguće, s obzirom da se radi o izmeni i dopuni, ne radi se o novom zakonu. Što se tiče hitnog postupka, spomenula sam ga ja, apelujući na ministarstvo i na sve one koji o tome budu odlučivali da ovaj zakon ne puste Skupštini u hitnom postupku, što je nažalost bio vrlo često slučaj u poslednje vreme, jer prosto onda nemamo dovoljno vremena da se na temeljan način kao narodni poslanici pripremimo, podnosimo amandmane, dakle hitni postupak sam spomenula ja, nije ministar, a ja se nadam da će taj moj apel i da uvaže. Što se tiče javnog slušanja, dakle, ono je upravo sazvano zbog određenih primedaba koje su postojale u nekom prethodnom postupku, da nije bilo vođenja zapisnika, stenograma, ja sam o tome čitala u novinama, ne znam da li je to bilo tako, ali hoću da kažem, ako i bilo tako sada, to nije slučaj i upravo danas sve ovo što je rečeno će biti zabeleženo vrlo precizno i služit će kao materijal za dalju izradu zakona. Javno slušanje, inače po našem poslovniku, se organizuje radi pribavljanja informacija, stručnih mišljenja o aktima koji su ili u proceduri ili se pripremaju, što je slučaj sa današnjom raspravom. Dakle,
mi smo kao poslanici tu da čujemo vas, da bismo se na vreme dobro pripremili za konačno usvajanje zakona. Prosto sam htela s moje strane da objasnim tih nekoliko pojedinosti. Gospodine ministre, vi ste hteli, izvolite. Pa ja mislim da upravo i čitav proces, znači i javnih rasprava koji za nas, i mogućnosti da se dostavljaju primedbe, znači i poslednjih, i ova sama javna rasprava govori o tome da ovde uopšte ne idemo na hitnost postupka i nećemo ni ići, nego nam je upravo stalo da dođemo do što temeljnijeg dokumenta. Međutim, moram da se osvrnem na jednu stvar koja me prilično šokirala u vašem izlaganju. Vi ste izgovorili reč, oni su samo pravnici. Ja mislim da mi kao ljudi kulture treba da se odnosimo sa velikim poštovanjem prema svima onima koji na neki način predstavljaju i stručne službe koji nam pomažu da ostvarujemo ono što je naš osnovni posao. Želim ovom prilikom da se zahvalim apsolutno svim ljudima iz Ministarstva kulture, znači svim pravnicima, pravnim službama, jer da nije njih, mi ne bismo mogli da pretočimo u zakonsku formu, znači ono što su naše suštinske bitne ideje. Tako da bih vas molio da sa malo manjom dozom nipodaštavanja gledamo sve one druge profesije, bili to pravnici, lekari, kostimografi ili šminkeri u pozorištu. Hvala. Dobila sam još jedan moment, čini mi se važan, a to je da li Ustav govori o kulturi ili umetnosti i htela bih da vam skrenem pažnju da Ustav Republike Srbije u članu 73 definiše slobodu naučnog i umetničkog stvaranja, gde se kaže naučno i umetničko stvaralaštvo je slobodno. Autorima naučnih i umetničkih dela jemče se moralna i materijalna prava u skladu sa zakonom. Republika Srbija podstiče i pomaže razvoj nauke, kultura i umetnosti. Mislim da je važno i da to napomenemo. Sada bih dala reč, ja se izvinjavam, pošto imam dva spiska, Vladimir Lovrić, predsednik Ulupuca. Izvolite, molim vas, vodite račun o vreme. Bićemo brzi. Govorim ispred najvećeg Srpskog umetničkog udruženja Ulupuca i iskoristit ću vrlo dobar vočlag ministra kulture. Iskoristit ću vočlag ministra kulture da koji vrlo dobro akceptira značaj umetničkih udruženja, da upravo umetnička udruženja postoje zbog samostalnih umetnika i regulisanja njihovih prava. Međutim, to, nažalost, u realnosti nije tačno i kroz proteklih 4, 5, 6 godina u domenu likovnih i primenjenih umetnosti i vizuelnih doživjeli su se i desile neke neverovatne stvari u procesu iz zakonodavnom, a posle i u realizaciji, a to ću u kratkim par reči objasniti i podneti određene amandmane i zahteve. Znači, u Ulupuc je, verovatno znate, najveće i najsloženije udruženje koje deluje u 9 sekcija sa preko 2000 članova i 644 slobodna umetnika, i po toj nekoj složenosti predstavlja jednu asocijaciju koja objedinjuje poslanike umetnosti, nauke i starih zanata. Međutim, kroz ovu zakonsku odredbe i kroz diskusije u koordinacionim odborima desila se jedna interesantna stvar koju ću vam sad u jednom skalarnom prikazu dati, da je u članu 8 nacrta izmene i dopune Zakona o kulturi, koje obuhvata kulturne delatnosti i oblasti kulturne delatnosti, iz umetničkih oblasti jedino izbačena umetnička fotografija, koja je u sadašnjem zakonu definisana u ovom članu pod tačkom 8. U članu 56a, koja je direktno povezana sa članom 8 i koja se definišu odgovarajuća područja kulture, u kojima se utvrđuje reprezentativnost udruženja u kulturi, jedino su izbačene vizuelne umetnosti, pored već navedene umetničke fotografije. Moramo da pohvalimo zakonodavca da na zahtev Ulupuca i Ulusa
i saglasnost koordinacionog umetničkog udruženja u članu 56a pod tačkom 11 uneseno je potpuno jedino novo područje kulture – dizajn. Ulupus i Ulus su podneli pismeni predlog Ministarstvu kulture za izmenu i dopunu Zakona o kulturi u cilju uvažavanja njihove složenosti i delovanja u više kulturnih područja, te ponovo predlažemo, insistiramo i zahtevamo da se u članu 56 iza stava 1 doda nov stav 1a koji glasi: jedno reprezentativno umetničko udruženje može imati reprezentativnost za više umetničkih delatnosti za koje ispunjava uslove utvrđene zakonom. U članu 56a uneti u spisak područja umetničku fotografiju i vizuelne umetnosti. Daću kroz jednu sada rečenicu, zaključak, koji će definisati istoriju ove bolesti. U tom smislu ja dajem jedno obrazloženje. Ovako definisan član 56 otklanja njegovu proizvoljnu interpretaciju i mogućnost krupnih grešaka koje su načinjene prilikom dodeljivanja reprezentativnosti za određena područja kulture, odnosno umetnosti u prethodnom ciklusu, kada je dodeljivana reprezentativnost tek registrovanim udruženjima i koja su u svojoj evidenciji nisu imala slobodne umetnike, odnosno ne vode poverene poslove za njihov status, odnosno u suprotnom nije dodeljena reprezentativnost oblasti arhitekture i umetničke fotografije Ulupucu, koji jedini vodi poverene poslove za ove oblasti u Srbiji preko 30 godina. Uvođenje oblasti dizajna u nacrt izmene i dopune Zakona o kulturi u članu 56a, za koji smo se zalagali, takođe dodatno potvrđuje obavezu definisanja složenosti reprezentativnih umetničkih udruženja, jer dizajnerska sekcija Ulupuca je jedina na teritoriji Srbije i ima u svom članstvu gotovo 100 slobodnih umetnika za koje Ulupuc vodi upravo poverene poslove. Evo, time ću završiti, dati ću ministru da odgovori delomično, međutim, samo bi dodatno i zaključio da neodgovarajuće zakonske odredbe mogu imati negativan trend prema likovnim, primenjenim i ostalim vizualnim umetnostima, arhitekturi i dizajnu, kao izvornim potencijalima kreativnih industrija za koje se Ministarstvo kulture upravo zalaže. Čitajući jednu od poslednjih verzija, sam sam postavio pitanje zašto nema fotografije. A inače, ovo sve što ste rekli, to imate u članu 56. Već je to definisano. Dakle, jedno reprezentativno udruženje može imati reprezentativnost za više područja kulture ako za to ispunjava uslove utvrđene aktom iz stava 4 ovog člana. Tako da ta primedba je usvojena upravo, znači, na predlog Udruženja likovnih umetnika Srbije. Da, ne na ovako precizan način, da složeno udruženje može da... Znate šta, teško da ćemo moći da nađemo toliko precizan način koji će garantovati da u sledećih 6 vekova ne postoji niko sem Udruženja likovnih umetnika Srbije. Jer smo prošli tu proceduru u prošlom ciklusu i desile su se te stvari koje su se desile. Ali ono stoji ovde. To zaista nema smisla. To stoji ovde. Dvosmisleno, nadam se da se nećemo na komisiji za dodeljivanje reprezentativnosti doći u situaciju da se sporimo oko toga. Da li Ulupuc može biti reprezentativan za 5 oblasti koje obavlja u delatnostima umetničke područja? Jedno reprezentativno udruženje može imati reprezentativnost za više područja kulture. Ja mislim da je to u potpunosti, jer kažem, ne možemo da stavimo sada vezano za, ne možemo da stavimo više od 5. Dobro. Nego mislim da je ovo formula, ali uočili smo ovo čemu ste govorili. Kao što mi je drago što ste spomenuli ovo što se tiče fotografije. Isto tako pitanje, gde su nestale vizuelne umetnosti u tom dijalogu? Jedine su vizuelne umetnosti iz člana 8 u članu 56. Proverit ćemo. Kao jedna vrlo bitna kategorija, jer danas je i država... I sve se određuje kroz vizualne umetnosti u domenu likovnih primenjenih umetnosti. Jasno. Posebno. Hvala, proverit ćemo, pa ćete tokom dana, ako bude trebalo... Stoje vizualne umetnosti. Vizualne umetnosti ne. U 56-a, evo... ne. Dobro, samo da... Ne, ali stoje u tekstu. Gospodine ministre, imam utisak... Tačka 8. Imam utisak da niste... Ali u području.
područjima, 56a, kompatibilno je Osmica i 50. Možda niste pogledali novu verziju nacrta, pa ajte pogledat ćemo da li čitamo isti papir, pa ćemo nastaviti dalje. U svakom slučaju, konstatujem, pa ćemo ovaj dalje. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik, gospodin Nebojša Tatomir, izvolite. Dame i gospodo, dobar dan svima, poštovani ministre, drage kolege. Moje ime je Nebojša Tatomir i ja sam po struci diplomirani filmski i televizijski producent, završio sam Fakultet dramske umetnosti u Beogradu i narodni poslanik sam Srpske napredne stranke. Član sam odbora za kulturu i informisanje i evo ja bih hteo i u ime poslanika Srpske napredne stranke u svoje lično ime da vas sve pozdravim i da vam se zahvalim što ste danas došli. Ja moram da kažem da je inicijativa za ovo javno slušanje došla od svih članova odbora za kulturu, na čelu sa našom predsednicom. Ta inicijativa jeste potekla baš zbog toga što se kroz medije provlačila priča da javne rasprave nisu bile onako kako treba da budu, ovo sad jeste neka vrsta javne rasprave i drago mi je što ministar ima prilike da čuje neke stvari i da odbori neke svoje stavove. I naravno, hteli smo na neki način da pokažemo da ono što se provlači kroz medije, da ovu vlast ili već kako to kažu, boli briga za kulturu, da nije baš to tako i ja vam obećavam da ćemo mi i dalje da se trudimo, da svima budemo na raspolaganju, da stvarno na polju kulture i informisanja uradimo za Srbiju sve što može i da se svi ti zakoni usklade i sa zakonima Evropske unije i naravno da kultura bude u što većem planu u budućnosti. Evo, hvala vam svima još jednom. Zahvaljujem. Reč ima gospodin Branislav Dimitrijević, Visoka škola za likovnu umetnost. Izvolite. Filip Brusić, Kuća legata. Da li je tu? Gospodine ministre, gospođe Marjanović, uvažene kolege, samo jedno kratko pitanje, odnosno moja nedoumica, član 76 važećeg zakona, to je član 38 ovog predloga zakona, najmanje jednom godišnje ministarstvo, organ autonomne pokrajine, odnosno organ jedinice lokalne samouprave, raspisuje javne konkurse radi prikupljanja predloga za finansiranje ili sufinansiranje projekata u kulturi. Pravo učešća na konkursu imaju ustanove, sad skraćujem, osim ustanova kulture čiji je osnivač Republika Srbija, autonomna pokrajina ili jedinica lokalne samouprave i koji se finansiraju shodno članu 74 ovog zakona, te ne mogu učestvovati u konkursima koje raspisuju njihovi osnivači. Do sada je naravno logično bilo da, pošto smo mi, Kuća legata je osnovana od strane Skupštine grada Beograda, naravno da ne možemo da učestvujemo na konkursima koje raspisuje grad Beograd, ali smo učestvovali na konkursima koje raspisivala Republika Srbija. Da li se ovim članom to onemogućava? Samo imam tu jednu nedoumicu. Hvala vam. Ne. Ne omogućava se. Odnosno moguće. Hvala lepo. Hvala. Reč ima gospodin Boško Baroš iz Pokrajinskog sekretarijata za kulturu. Zahvaljujem. Ja bih pre svega da se zahvalim na uvaženim primetbama, odnosno sugestijama, i u svoje lično ime i u ime Pokrajinskog sekretarijata za kulturu. Skrenuo bih takođe pažnju na član 12 nacrta zakona koji se odnosi pre svega na član 25 stav 1, na kraju teksta posle reči samouprave da se dodaju reči u saglasnosti sa centralnim ustanovama zaštite Republike Srbije. Pre svega to je bio naš predlog, odnosno sugestija da ne stoji tako nego da stoji sa... Samo sekund da ponovite član. Član 12 nacrta zakona. Član 12 nacrta zakona. Važeći. Odnosi se na osnivanje ustanova zaštite.
Može dalje. Znači, umesto reči u saglasnosti sa centralnim ustanovama zaštite Republike Srbije da stoji u saglasnosti sa utvrđenim jedinstvenim sistemom mreža ustanova. Ono je delimično uvaženo, ali uvaženo na taj način što je dodat stav, ovo što smo mi predložili. Zašto smo to predložili? Mislimo da nije dobro da na neki način da se vrši centralizacija na taj način što se mora pribavljati saglasnost ustanove centralne zaštite. Mislim da je to i u drugim propisima da se priprema takva slična praksa kad se radi o arhivima za imenovanje direktora i tako dalje, da ne širim na tu temu. Znači, naš je predlog da stoji u saglasnosti sa utvrđenim jedinstvenim sistemom mreže ustanova. A centralna ustanova može da vrši nadzor da u sprovođenju propisa, odnosno zakona. Takođe bih posebno skrenuo pažnju član 76 koji se odnosi na finansiranje. I mislim da je to jako bitno. Pored navedenih koji ima pravo učešća na konkursu, znači imaju ustanove umetnička i druga udruženja, registrovana za obavljanje delatnosti, kulture, kao i pojedinci sa teritorije Republike Srbije, mislim da tu treba dodati i drugi subjekti u kulturi. Fondacije su izostavljene, mislim da je kolega malo pregovorio o osnovnoj pitanje, znači imamo, izostavljeni su drugi subjekti u kulturi da mogu da učestvuju na konkursu. Nisu nabrojani u članu 76. Formalno, pravno možemo imati problem da ne mogu zadužbine i fondacije da konkurišu na konkursu. To je to, zahvaljujem. Hvala vam. Zahvaljujem. Reč imaju sada dvoje narodnih poslanika, gospodin Srđan Dragojević, pa zatim gospođa Ana Marija Viček. Izvolite. Dobar dan. Veoma sam srećan što vas vidim u ovolikom broju. Zbog kratkog vremena preskočit ću komplimente o ovom zakonu, a oni su brojni. Skrenuo bih pažnju o neke stvari koje su u najvećoj meri nedoumica, tako da bih voleo da ih ministar razjasni. Jedna je stvar vezana za Nacionalni savet za kulturu. Nama je vrlo drago što će Nacionalni savet za kulturu raditi u Skupštini, uz skupštinsku logistiku. Ja sam samo hteo da predložim gospodinu ministru da u članu 18, da sekretara saveta, gde piše da sekretara saveta imenuje ministar nadležan za kulturu iz reda zaposlenih u ministarstvu. Ja sam hteo da predložim da i odbor za kulturu poseduje tu određenu reč, da bude konsultacije sa skupštinskim odborom za kulturu. Mislim, to je mala stvar, ali mislim da je bila dobra, pošto je već Nacionalni savet za kulturu ovde pod krovom Skupštine. Moram da kažem da se meni u ovom zakonu jako dopada što ministar uzima odgovornost na sebe i ingerencije da rešava pitanja koja su poslednjih meseci bila dosta bolna, izazvala dosta polemike vezane za direktore institucija kao i za upravne odbore. Ja mislim da je upravo to potrebno našoj kulturi i našoj umetnosti, da se zna ko je odgovoran. Mi često imamo situaciju da je odgovornost kolektivna, a u delatnosti kojom se mi bavimo se ipak kreacija počiva na individualnom činu, pa mislim da je i upravljanje u umetnosti treba u nešto većoj meri da počiva na individualnom činu i odgovornosti. Ono što bih ja želeo da predložim, to su dve po meni vrlo važne stvari vezane za kulturu i uopšte za stvaralačku praksu. Jedna stvar je vezana za to da mi u poslednjoj deceniji smo izgubili 300 domova kulture i preko 200 bioskopa. Došli smo u situaciju u kojoj nikad nismo bili, da, na primer, jedan jako dobar srpski film koji je država uložila 300.000 eura u kao delimično kao subvencionisanje, je imao 800 gledalaca.
Mi takvu situaciju potpune kataklizme u predstavljanju vrednih umetničkih dela nismo imali nikada do sada. Mislim da ovaj zakon treba da bude, da se odnosi i prema tome. Ja bih predložio da se u članu 6 koji sadrži opšti interes u kulturi, mi već imamo ovde, na primjer u članu 15a, izgradnju i unapređenje mreže ustanova u oblasti zaštite kulturnog nasilja, što je izvrsna stvar. Ja predlažem da dodamo i izgradnje i unapređenje mreže ustanova u oblasti predstavljanja kulturnog i umetničkog stvaralaštva. Time bi dali jasan znak da ministarstvo može da radi na obnavljanju domova kulture i mreže bioskopa u celoj Srbiji, jer mi smo suočeni sa tim da sigurno 50% Srbije nema načina da koristi programe i dela koje su finansirane od strane Ministarstva kulture, što je velika šteta. I mislim da bi time ministarstvo pokazalo jedan proaktivni odnos prema ovom možda i ključnom problemu naše kulture. Druga stvar se tiče, i time ću završiti, tiče se ovom vrlo preciznim definisanjem oblasti finansiranja i sufinansiranja projekata u kulturi. Mi to do sada nismo imali. Ja ovo prvo pričam o članu 8, opšti interesi u kulturi. Da. A ovi drugi, to je član 76. Član 76. To je vrlo jasno i ja sam zahvalan ministarstvu što je veoma jasno utvrdilo propozicije konkursa, ali ću predložiti jednu stvar koja se takođe tiče finansiranja stvaralaštva i konkursa, a to je da se pored konkurisanja za nova dela uvede konkurs koji će se baviti subvencionisanjem kvaliteta i dostignuća u savremenoj umetnosti. Mi smo to uveli u film pre nekoliko godina i da objasnit ću vam šta mislim na tom primeru. Mi smo u oblasti filma uveli nešto što se zove stimulacija gledanosti i stimulacija kvaliteta. Ukrste se dva kriterijuma u želji da se kvantifikuje uspeh. Gleda se koliko je određeni film imao gledalaca i gleda se koliko je određeni film imao međunarodnih nagrada. I na osnovu toga se izlače, razdvajaju se uspešni od neuspešnih. I to je jako dobra stvar, zato što evo, ovde među nama ima dosta i stvaralaca, oni mogu da posvedoče činjenicu da umetnik u Srbiji sa svakim novim projektom, makoliko mu je prethodni bio uspešan, kreće od nule. Moglo bi se čak reći da kreće ispod nule, zato što u našoj zemlji postoji jako velika zavist, postoji neverovatna sposobnost udruživanja mediokriteta umetnosti koji pokušavaju da na svaki način, kada neko postigne uspeh, da osujete buduće projekte tog autora. I to se događa u svim umetnostima. Tu nije samo film, tu je i slikarstvo, tu su i pozorišne umetnosti, to je i književnost. I ja predlažem da ministarstvo razmotri konkurs za stimulaciju kvaliteta, čime bi se omogućilo da zaista uspešnim umetnicima u svim oblastima bude lakše da dođu do sledećeg projekta. Gospodine Tadović, vreme. Evo, završit ću. Pošto ste vi predlagali ove ograničenje, moram da vas upozorim. Izvinjam se. Ja duboko mislim da se sve u umetnosti može kvantifikovati, ukoliko to želimo, i da se mogu razdvojiti uspešni od neuspešnih i žito od kukolja. Hvala na pažnju. Ja sam tu malo skeptičan prema mogućnosti kvantifikovanja baš svega, jer to pre svega predstavlja nekakav lični stav, vrlo je teško imati objektivnost u tome, a upravo je taj lični stav, ljudi kad govore objektivnost, misle da neko stav, ali da se ne širimo sada
ovaj temu koja je inače vrlo, vrlo inspirativna. Pošto ste spomenuli da ovde u zakonu bi možda mogli da nekako posebno apostrofiramo mrežu domova kulture po Srbiji. Osnivač domova kulture po Srbiji to su lokalne samouprave. I tu dolazimo do jednog problema koji se vidi u krajnjoj liniji kroz ovu drugu tačku gde ste vi govorili o finansiranju. Znači, postojali su različiti predlozi da Republika prebacuje direktno sredstva ustanovi koja je dobila novac na konkursu, a ne lokalnoj samoupravi koja posle toga dalje prosleđuje ta sredstva. Po postojećem zakonu mi nemamo mogućnosti da radimo na drugi način, ali u krajnjoj liniji to je sad pitanje dalje i naših razgovori sa finansijama i sve ostalo u kom smeru ćemo ići. Tako da, opet kažem, meni se ova ideja jako dopada, ali mi je istovremeno i stalo da ono što je kad dođemo do konačnog predloga zakona, da on bude funkcionalan, upotrebljiv u ovom trenutku, da ne predstavlja listu lepih želja. Ako lociramo da je ovo jedna od stvari koja predstavlja dobru viziju, onda treba da vidimo u narednom periodu kako ćemo raditi na ostvarivanju te vizije. Reč ima Ana Marija Viček. Zahvaljujem, poštovani ministre, poštovana predsednice, poštovane kolege i koleginice. Ja ću govoriti u ime poslaničke grupe Saveza vojvođanskih Mađara kao narodna poslanica. Mi smo svesni toga da sada u toku ove javne rasprave, odnosno u skupštinskoj proceduri, možemo da utičemo samo na te članove koje se na osnovu predloga zakona koji će se menjati. Međutim, voleli bi da privučemo pažnju na tri ključna pitanja koja se u ovom sadašnjem nacrtu ne menjaju. Međutim, po našem mišljenju bi trebalo razmisliti o tome. Mi ćemo o tome priložiti i u pismenoj formi ministarstvu dopis. Naime, Zakon o kulturi koji je usvojen 2009. godine, usvojen je na istoj sednici na kojoj je usvojen i Zakon o nacionalnim savetima nacionalnih manjina. Međutim, postoje tri tačke u kojima su ta dva zakona neusaglašena i naš predlog je da se revidira, ako bi se moglo sad u ovom postupku i to popraviti. Naime, jedan od tih pitanja je postupak za utvrđivanje neke već postojeće ustanove u oblasti kulture za ustanovu od posebnog značaja za očuvanje, unapređenje i razvoj kulturne posebnosti i očuvanje nacionalnog identiteta nacionalne manjine, pošto u zakonu o nacionalnim savetima nacionalnih manjina utvrđeno je da nacionalni savet je taj koji utvrđuje koje su ustanove kulture od posebnog značaja. Međutim, zakon o kulturi kaže da Republika Srbija, autonomna pokrajina i jedinica lokalne samouprave mogu na predlog Nacionalnog saveta nacionalne manjine izmenom osnivačkog akta za pojedine postojeće ustanove utvrditi da su od posebnog značaja za očuvanje. Znači, tu postoji kolizija između ta dva zakona. Sledeći je kriterijum za utvrđivanje ustanove kulture od posebnog značaja, pošto za sad ne postoje tačno određeni kriterijumi i zbog toga takođe u praksi postoji prilično puno problema kada se radi o određivanju koje su te ustanove od značaja za nacionalne manjine, a treća oblast je uređivanje situacije kada više nacionalnih saveta nacionalnih manjina utvrdi da je neka ustanova u oblasti kulture od posebnog značaja za očuvanje i unapređenje i razvoj posebnosti. Pošto zakon o nacionalnim savetima kaže da... Ja se izvinjavam... da ako više nacionalnih saveta utvrdi da je neka ustanova u oblasti kulture od posebnog značaja, nacionalni saveti imenuju po jednog člana upravnog odbora, znači ako se radi o više nacionalnih saveta, upravni odbor bi imao više članova, međutim zakon o kulturi kaže da upravni odbor ustanove na osnovu predloga više nacionalnih saveta imenuje jednog člana. Znači, tu postoji takođe kolizija između ta dva zakona.
Mi ćemo, znači, na osnovu ovih i pismeno dati uput. I još samo jedna opaska, da tako kažem, odnosi se na član 14. Mi smo svesni toga da je u trenutnoj situaciji potrebno zbog svih restrikcija što se tiče budžeta Republike Srbije da se povuče što više mogućih sredstava. Međutim, smatramo da, pošto među, znači radi se o članu 14 koji se briše, to je priznanje za vrhunski doprinos nacionalnoj kulturi ili paušalno što se zove u narodu ta nacionalna penzija, što voleo bih da napomenem da to nije penzija, nego je to jedno priznanje u vidu doživotnog mesečnog novčanog davanja. I tu među dobitnicima tog priznanja ima i veliki broj pripadnika nacionalnih manjina. Od Mađara, na primjer, ima osmoro, koliko je meni poznato, koji su bili preporučeni za to priznanje ne samo od strane nacionalnih saveta nacionalnih manjina, nego i od uvaženih reprezentativnih organizacija, odnosno udruženja u Srbiji. I volela bih da se još jednom razmisli o tome da li bi se zaista toliko sredstava uštedelo brisanjem ovog člana. Zahvaljujem. Ne znam da li ste bili tu, ja sam vrlo jasno rekao da nisu ekonomski razlozi razlog za ukidanje ovoga nacionalnog priznanja. Međutim, ovo što ste, i mi smo sami primetili, znači da su zakon o nacionalnim manjinama i zakon o kulturi u koliziji, oni su doneti na istoj sednici parlamenta 2010. godine i tada je Ministarstvo kulture uložilo određene primedbe kako bi se uskladila ta dva zakona, međutim, one nisu uvažene. Takođe, ono što smo primetili tokom rasprave da je bilo određenih predloga koji bi smanjivali uticaj nacionalnih saveta i mi smo te sve primedbe nismo ih razmatrali. Tako da, sada se nalazimo u situaciji u kojoj je pitanje da li i koji zakon treba da se prilagođava kojim zakonom, mi ćemo to dobiti u pisanoj formi. Siguran sam da ćemo imati prilike i da razgovaramo na tu temu i da ćemo videti, kao i u prethodnim nekim slučajima kada je bio zakon o informisanju u pitanju, da ćemo pronaći najbolje moguće rešenje u ovom trenutku. Zahvaljujem. Imajući u vidu da ćemo za 5 minuta napraviti pauzu, ja bih sada pozvala, i moram da priznam da je ovo istorijski prvi put, da imamo i predstavnika Ministarstva odbrane na jednom ovakvoj raspravi i jedva čekam da čujem vaše izlaganje. Gospodin Ivan Pokić. Ja, izvolite. Gospodine ministre, dame i gospodo, pokušat ću biti kraći od tih 5 minuta. Uspeću. U svojim redovnim aktivnostima Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije razvijaju funkciju kultura i tradicije. Shodno tome, u sastavima sistema obrane postoji 15 ustanova koje obavljaju delatnosti iz oblasti kulture, muzeji, arhivi, biblioteke itd. U dosadašnjim zakonskim rešenjima te ustanove nisu bile prepoznate, niti njihov potencijal, niti ono što oni nude kao društveno koristan rad. Predlog Ministarstva obrane je sledeći, da bi se prevazišao takvo stanje. Da se u predlogu i nacrtu izmene zakona uvrsti odredba formiranja ustanova. Pored mogućnosti osnivanja ustanova, da stoji i odredba formiranje ustanova od strane državnog organa, a prema pravilima i u postupku koji se definiše zakonskom i podzakonskom regulativom vezano za taj državni organ. Pritom vam je jasno da mislim na odredbe zakona odbrane i zakona vojsci. Druga stvar koja je jako važna i ključna u svemu tome jeste da se na osnovu te ključne odredbe formiranja muzeja izvrši evidencija muzeja, ustanova, izvrši evidencija ustanova kulture u sastavu Ministarstva obrane i Vojske Srbije u nacionalnu evidenciju kao korisnika sredstava
javnih sredstava. Ja bih te dve stvari potencirao, a ono što će biti pisano i obrazloženo ispred Ministarstva obrane ja bih predao službi, tako da bi to bila suština ovog našeg izlaganja. I gospodine ministre, da ne budem krivo shvaćen, ne bude li ovo ovako, tražit ćemo DNK analizu. Ja vam se zahvaljujem na primedbama, a i želeo bih da se zahvalim znači predstavnicima i Ministarstva odbrane i Ministarstvu prosvete i nauke i tehnologije, jer smo zajedno radili na projektu obeležavanja jubileja Prvog rata. I u ostalom rezultate onoga što smo uradili možete naći na sajtu srbijapamti.rs, jer mislim da to predstavlja dobar primer znači i međuinstitucionalne saradnje i međuresorne saradnje ministarstva i u krajnjoj liniji sada na kraju ove godine koju za nas možemo da sagledamo šta je 97 institucija u Srbiji, na koji način su obeležili jubile, znači ne samo u Srbiji nego i u inostranstvu. Hvala. Hvala vam, gospodine Ukiću. Nažalost, nemam, ne umem da prepoznam vaš čin, ali vam se zahvaljujem i možda bismo mogli češće da pozivamo predstavnike drugih ministarstava na naše razgovore, jer možda možemo na taj način više da pomognemo kulturi. Između ostalog, sektor odbrane je uvek, da kažem, najveći miljenik kada je u pitanju budžet, bar u poređenju sa kulturom, pa bismo možda mogli malo da vidimo kako da promenimo bar malo taj odnos. Zahvaljujem vam se. Imamo sada pauzu za kafu u trajanju od 20 minuta. Znači, u 13.50 nastavljamo sa radom. Pročitaću na početku, ako hoćete. I evo, pročitaću vam redosled govornika odmah, pošto su me mnogi od vas zamolili. Sad smo sve liste spojili u jednu. Dakle, redosled će biti sledeći: Slavko Spasić, Jovan Zivlaka, Božidar Zečević, Drago Njegovan, Adam Crnobrnja, Živorad Ajdačić, Dragan Milinković, Vesna Karakaš, Hristina Mikić, Vesna Bogdanović, Nina Mihaljinac, Branislav Dimitrijević, Ivana Milovanović, ovo ne mogu da pročitam, izvinjam se, Udruženje književnika Srbije, to je Vukadinović, i Aleksandar Milosavljević, Srpsko narodno pozorište. Dakle, gospodin Slavko Spasić, IKOM Srbije. Izvolite, imate reč. Gospodine ministre, gospođo Marjanović, uvažene kolege, govorim u ime strukovnog udruženja muzealaca kao deo velike familije nacionalnih komiteta IKOM-a Srbije, Međunarodnog saveta muzeja, koji je deo velike familije od oko 35.000 muzejskih profesionalaca širom sveta. Na početku bih rekao jedan opšti utisak, a to je da se ozbiljno pristupilo uzimanju u obzir komentara i primedbi mnogih udruženja, time govori ova javna rasprava po drugi put u Beogradu, kao i mogućnost online pristupa. A takođe, koliko sam i slušao moje prethodnike i u pauzi razgovarao, dobar deo komentara i primedbi je usvojen. Naravno, nisu svi, zato smo i ovde danas, i ja ću isto u ime IKOM-a, odnosno muzejskih profesionalaca, reći da je i određeni deo sa zadovoljstvom komentara koje je muzejsko društvo poslalo, prihvaćeno, ali bi ipak skrenuo pažnju na neke stvari koje nisu prihvaćene i postoji li mogućnost da ste i te primedbe prihvate. Naime, u članu 3 stav 1 piše očuvanje kulturnog i istorijskog, mi smo dodali prirodnog nasleđa. Prirodno kulturno nasleđe je neodvojivi deo kulturnog nasleđa svake države. Zatim, član čuveni 8, ja puno pričam o članu 8, generalno nema primedbi, dodata je nedostajuća terminologija, ali smo napravili jednu primedbu, naime, po nama član 8 i član 3 su u koliziji, jer se u članu 3 zaštita, prezentacija kulturnog nasleđa, gde smatramo da je krovna oblast kulture svake države, u članu 8 vraća na sedmo mesto.
I konačno, ni stvari nije konačno nešto što nije uzeto u obzir, naime, član 16 koji se odnosi na sastav i način izbora članova Nacionalnog saveta za kulturu. Mi smo na javnoj raspravi rekli, a i napisali u primedbi, smatramo da je Nacionalni savet za kulturu pre svega preglomazan, svako preglomazno telo je neefikasno. Pokušali smo da damo predlog smanjenja broja članova, ali istovremeno smatramo da su predstavnici ustanova koje se bave proučavanjem, zaštitom i prezentacijom kulturnog nasleđa neadekvatno zastupljeni u ovom Nacionalnom savetu za kulturu, tako da mora biti mnogo bolje profilisan sastav ovog saveta kako bi se konačno definisala kulturna strategija države Srbije. Neću sada ulaziti u detalje, ali ponoviću, smatram da je nedovoljan broj predstavnika ustanova zaštite kulturne baštine. 56b, utvrđivanje reprezentativnosti udruženja u kulturi, na neki način sam i dobio odgovor na ovu našu dilemu, naime tamo su definisana udruženja, pa je stoji. Udruženje koje se bavi, odnosno ne udruženje, jeste koje se bavi proučavanjem nematerijalne, materijalne i pokretne kulturne baštine. Mi se zalažemo za integrativni pristup, tako da, ali pošto je bio odgovor gospodina ministra da određene udruženja u kulturi mogu da se bave i više oblasti, ja sam pretpostavio da ovo pitanje se odnosi na pre svega Muzejsko društvo Srbije i Nacionalni komitet IKOMA Srbije, koji na način obuhvata kolege koje se bave i materijalnom i nematerijalnom i pokretnom kulturnom baštinom. Bio sam kratak, hvala puno. Hvala vam na primedbama i idejama. Samo da vam kažem, što se tiče prirodnog nasleđa, u potpunosti prepoznajemo, znači imamo u praksi primer toga, recimo kada govorimo o Baču, gde je to prirodno nasleđe jedinstven deo zapravo difuznog muzeja, ako na taj način tretiramo ga, sad je formalno, prirodno nasleđe se nalazi u ingerenciji Ministarstva poljoprivrede. Tako da mi apsolutno prepoznajemo ovo čemu vi govorite, to jeste intencija, znači i UNESCO i međunarodnih organizacija, vrlo obraćamo pažnju na to, ali u ovom trenutku bi došli u koliziju sa drugim zakonima. Da, baš to lepo ste rekli, u mnogim dokumentima koje potiču iz Evropske unije, baš je neodvojivo je, upravo kad se nabraja kulturno nasleđe, Apsolutno, to imamo u vidu i ranije. Dalje ćemo videti. Hvala. Idemo dalje. Jovan Zilaka, Društvo književnika Vojvodine. Izvolite. Da pozdravim skup gospodina ministra i prisutne. Ja bih želeo samo da kažem nekoliko rečenica da bi polemisao ili skrenuo pažnju da se radi o predrasudama povodom člana 14. priznanja za vrhunski doprinos nacionalnoj kulturi. Polazi se od činjenice da su priznanja koja su funkcionisala donedavno svojim poreklom i svojom, kako da kažem, ideologijom zasnovana na jednom periodu koji se zove sovjetski, što nije tačno. Priznanja kao takva u vidu apanaže postoje od stare Grčke preko Rima, srednjeg veka pa do današnjih dana. Između ostalog, samo da kažem u Srbiji da je Vuk Karadžić dobio od Miloša Obrenovića doživotno apanažu. Nažalost, on je izgubio ovako zbog sličnih hirova koji se pojavljuju i u današnjem trenutku. Dakle, priznanja su deo opšte kulturnog ambijenta u kome se odaje počast ili podrška pisima da bi oni mogli da stvaraju i da bi mogli da postoje u kulturnom sistemu u skladu sa svojim kompetencijama. Što se tiče postojanja priznanja, što je jedan od često spominjenih argumenata u štampi, sa tvrdnjom da smo mi neka vrsta bele vrane i da ne postoje ta priznanja, mogu vam reći da Argentina dodeljuje 500 funti sterlinga za pisima kao penziju, sa obrazloženjem da su oni afirmisali Argentinu, njenu kulturu i državu.
I ta vest agencijska je objavljena pre 3 godine kao jedna od bitnih činjenica kako se jedna zemlja ponaša prema svojim piscima. S druge strane, ja sam nedavno bio u Bukureštu, razgovarao sa sekretarom pisaca Rumunije. Tamo postoji 120 pisaca dobija takozvano nacionalno priznanje, možemo ga zvati kako god hoćemo, sa ekvivalentnim iznosom od 1000 dolara. Svaki pisac dobija 50% koji je u penziji, 50% na svoju penziju, recimo da ima 200 evra, on dobija još 100 evra, to je bez konkursa. S druge strane, u mnogim zemljama postoje na drugi način artikulisana i uređena primanja pisaca u periodu kada su oni u penziji. Treće, želim da kažem da je, s obzirom na način kako žive umetnici u ovoj zemlji, s obzirom da 90% umetnika u ovoj zemlji ostvaruje i realizuje svoju umetnost izvan profesije, kradući i kupujući svoje vreme na jedan prosto neverovatan način, osim pojedinih umetnika u pozorištu ili u nekim galerijama ili u institucijama sličnog muzejskog tipa. Tako da možemo da shvatimo nacionalna priznanja kao jednu vrstu investicije. Prvi put bi umetnik imao mogućnost da bez velikih psiholoških trzavica, zbog delimično rešenog pitanja svojih primanja, mogao u jednom periodu da radi mirno. To nisu mrtvi ljudi, to su živi ljudi i mislim da ovakva obrazloženja, kako smo čuli, ne mogu da se održe, a osim toga, s obzirom na konotacije koje se daju tom priznanju, molio bih da se ne upotrebljavaju takve naznake, zbog toga što može biti to uvredljivo i za Argentinu, i za Rumuniju, i za Sloveniju, i za mnoge druge zemlje. I zato mislim da mora se naći drugo obrazloženje ili vratiti ovo priznanje u spisak onih gestova koji govore o tome da ova zemlja emancipovana i da ne vodi rat protiv umetnika. Ukoliko sam uvredio Argentinu i Rumuniju, izvinjavam se, nije mi bila namera. Reč ima Ivana Milovanović, SID UNESCO. Poštovana gospođo Marjanović, poštovani ministre, poštovani kulturni poslanici, tu sam. U ime Beogradske sekcije CID UNESCO, novoosnovane organizacije, ali jedinog legitimnog predstavnika Međunarodnog saveta za igru UNESCO u Srbiji i jedinog legitimnog predstavnika Srbije u redovima ove svetske plesne organizacije, a i sa željom da informišem da će Srbija uskoro imati još 2 sekcije u Novom Sadu i Nišu, dakle, toliko o našim namerama da decentralizujemo ono što je dugo centralizovano kada je svet umetničke igre u pitanju i da pokušamo da ljudi shvate da decentralizacija u oblasti jedne kulturne delatnosti pre svega podrazumeva visok nivo lične odgovornosti. Meni ono javni interes u kulturi uopšte ne smeta, naprotiv, vrlo mi prija. Ja bih volila da kultura u celosti, ne samo vidovi umetničke igre, budu javni interes ove države, jednom za uvek i da postanu, da taj javni interes zaista bude dugotrajan kontinuitet u ovoj zemlji, koji je narušen opasno. Prva verzija zakona, odnosno nacrt zakona izmenama i dopunama, skoro me je onesvestio zbog nedostatka, znači, onih elementarnih definicija, stilskih odrednica, pojavnih oblika u oblasti umetničke igre, kao što je balet, ni manje ni više, a onda i sve drugo, kao što je narodna igra, na primer, kao što je savremena igra i kao što su sve te svetske tendencije koje već tutnje pored nas onoliko godinama i mi nikako da ni u taj posljednji voz utrčimo, bar da se onako kao klinci okačimo za tramvaj, pa da vidimo šta se dešava u svetu umetničke igre, a što mi nismo još ni spoznali. Dakle, zadovoljni smo što je ova druga verzija teksta ovakva kakva jeste. Vrlo smo zadovoljni kao mlada, ali ozbiljna organizacija, što su skoro svi naše primedbe unete u ovaj novi tekst. Nemam nedoumice, nijedan zakon nije do kraja dobar, nijedan zakon ne može da zadovolji sve potrebe, strasti,
ali imam osjećaj i govorim tu u ime velike grupe ljudi, kulturnih poslenika koji se godinama bave profesionalno različitim vidovima igre u našoj zemlji, da čini mi se da smo na dobrom putu. Bojimo se, neću detaljisati. Zaista i mene lično i nas sve u sekciji i one druge sekcije koje se formiraju u Nišu i Novom Sadu brine status slobodnih umetnika u oblasti igre, bilo kog stilskog opredeljenja, brinu nas kriterijumi za sticanje tog statusa, voli bismo da budu precizniji i da voli bismo da država, odnosno kroz Ministarstvo kulture, ozbiljno kontroliše ko i zašto stiče status samostalnog plesnog umetnika, da ne bi došlo do nekih poremećaja, kao što smo po nama došli dotle da ne znamo šta ćemo sa nacionalnim priznanjima za koje mi mislimo da su zaista bila sjajna, izvanredan projekat ove države, ideja, kako god. Ja bih volila da zamolim nešto opet. Vreme samo, molim vas. Evo, vrlo brzo, taksativno. Dakle, molim vas, da se, a već vidim da se dešava, da je uporište, da su evrointegracije, znači ono što jeste usklađivanje sa nekim tokovima za što smo mi dužni, ako ništa više, ono zato što smo potvrđeni kao takvi u Evropskoj uniji. Pohvaljujemo menadžment u kulturi, to je veliki korak za umetničku igru, jer tu moramo uvesti menadžment takođe. Bojim se, da li kulturna periodika u izdavaštvu, pitam gospodina Jovičića i gospodina Blagojevića, priređivača, kulturna... Ovdje pitate mene. Bolje vas. Dakle, ostaje pitanje, ne morate odgovoriti, samo molim vas, notirajte da li kulturna periodika, srpska kulturna periodika pripada izdavaštvu, pošto nije kao odrednica navedena. Mislim da je to važno zbog nekih stvari. Preto zbog vašeg časopisa. Molim vas, da, musical, hvala što ste ga uneli u zakon. Hvala. 60 godina imamo pozorište na Terazijama koje objedinjuje i glumu, i igru, i pevanje, i mnogo štošta. Za sada ne objedinjuje pantomimu i cirkus, ali to je ozbiljna, teška umetnost. Molim vas, musical iz tačke 11, ostala izvođenja kulturnih programa i kulturnih sadržaja u članu 8, stavite zarez za narodne igre i napišite musical, jer on se oslanja upravo na balet, savremenu igru i narodne igre, iz njih crpi kadrove, a ne znači da musical uskoro neće imati svoju obrazovnu instituciju. Vreme, ja se izvinjavam, molim vas. Još nas na kraju molim da obratite pažnju još na nešto. Poreske olakšice za one koji ulažu u kulturi, to će izaći iz ovog zakona, izvršite pritisak, jer bez toga nećemo moći da olakšamo Ministarstvu kulture. I još nešto, zakon o fondacijama, zadužbinama. U prethodnom nacrtu je navedeno da bi trebalo da bude predmet nekog novog zakona, u redu. Molim vas da pogledate kako je Velika Britanija rešila upotrebu reči nacionalni i zakonom uredila da samo država koja osnuje institucije ima pravo u Velikoj Britaniji da nacionalni stavi u svoj naziv. Zato što već imamo neke nacionalne fondacije koje prave veliko zagušenje u javnosti i prosto kreću se nekim prostorom poluistine. Izvinjavam se, 5 minuta ste govorili, ali sve što ste želeli još da kažete možete nam dostaviti u pisanoj formi. Samo bi, kako mogu jedno pojašnjenje, kada se nešto lista u određenoj tački zakona, znači nije po važnosti, znači nije tačka 1 važnija od tačke 7 ili 8, čisto to da razjasnimo, one imaju jednaku važnost. Hvala. Hvala. Hvala vam. Smo balet spasili od cirkusa i pantomime, nemam ništa protiv. Ne, tamam posla, jer šta je Cirque du Soleil ako ne umetnost, ali bih volila da musical, zbog pozorišta na Terazijama i svih onih ljudi koji se godinama bave tim poslom, bude u tački 4 izvođačke umetnosti. Hvala. Ja bih molio samo jednu stvar, zato jako mi je bitno da to kažem. Pod jedan, niste vi spasili balet, jer balet nije ni bio ugrožen. To je prva stvar. A druga stvar, vreme je da se svi naučimo procesu donošenja zakona, u kome i ova javna rasprava služi da bismo ponovo prošli u krsti, čuli argumente i sve. Tako da, kao što zaista
dopada mi se u kom smeru idemo. Vi ste sami rekli da smo na dobrom putu. Ja se tu apsolutno slažem, ali mi se čini da ne treba da koristim uopšte te reči. Znate, spasili ste balet. Pa mislim, ako ja mogu da ugrozim balet ili bilo ko, već samo to po sebi je smešno, a naročito što nam to nije bila intencija i zašto, između ostalog, jedna od stvari koje razmatramo, to je kako će biti status vezan za baletske umetnike i njihov odlazak u penziju. I sve specifike vezano za to. I proučavamo ono što su u ovom trenutku iskustva drugih zemalja, zato što ono što se pojavilo kao ideja da naprosto oni ranije odlaze u penziju, to nije primenjivo i to nije ni u drugim zemljama, nego postoje prekvalifikacije i tako dalje. Tako da, nemojte spašavati balet od mene. Hvala vam. Reč ima gospodin Božidar Zečević, Udruženje filmskih umetnika Srbije. Govorit ću ovde ispred Udruženja UFUS-a, Udruženja filmskih umetnika Srbije. Zbog toga ću preskočiti niz načelnih primedbi na ne samo nacrt zakona, nego i proceduru njegovog izvođenja u javnost i pripreme uvođenje u proceduru zakonsku ovog zakona koje sam izrekao u Narodnoj biblioteci i u tom smislu, ukoliko budem stigao da to sve pokrijem za 3 minuta, vratit ću se na to kasnije, ako potpuno podržavam ovo što je rekao Rusalić. U njegovom izlaganju ima mnogo načelnih primedbi koje jednostavno ne možemo sada da sve pokrijemo, zbog toga bi se koncentrisao na jednu jedinu stvar koje je, za koju su me zadužili moje kolege, a to je ovo pitanje koje još nije do kraja raščišćeno, pitanje audio-vizuelnog, filmskog i kinematografskog. U ovom novom nacrtu, dakle noveliranom onom starom nacrtu, vrlo je dobro to što je to audio-vizuelno ipak ostalo kao drugi deo rečenice, s time se nismo složili. Mislimo da treba da stoji kao posebno nešto, a što je filmska umetnost izdvojena kao nešto samo za sebe, i to ja mislim da je sasvim u redu. Iako se slažem sa onim što je rekao moj kolega Rale Zelenović, da je kinematografija jedna šira oblast i da pokriva daleko više filmskih poslova u jednom društvu, mi kao filmski umetnici ipak insistiramo na tome da ostane ovaj naziv filmska umetnost, zbog toga što država nema jednak odnos prema svim aspektima kinematografije. Podsjetit ću vrlo kratko na jedan dramatični, herojski zakon o filmu koji je pre 30 godina donela jedna velika filmska glumica. U Grčkoj, posle uvođenja demokratije, Melina Merkurije koncipirala, izvela taj zakon koji je još uvek na snazi. On je poslužio kao model mnogim evropskim zakonima, zakonima Evropske unije, makoliko da je Grčka kao država, kao zemlja, nije bilo u prvim redovima i danas nije u prvim redovima te eurozone, ona ima izvanredan filmski zakon koji odlično funkcioniše. Poslužuje kao model za mnoge druge evropske zakone. Ona kaže, u prvom članu zakona o filmu, država podstiče i štiti umetnost filma. Tačka. To je prvi i jedini član koji se odnosi na oblast ovog zakona. Iako ćemo se vrlo brzo zapitati šta je to umetnost uopšte i može li se ona definisati zakonom, ona je to i uspela da uradi i upotrebila ovu reč na koju mi insistiramo prvi put da u našem zakonodavstvu kulturnom imamo nešto blizu ovakvoj odredbi, ja mislim da je to red da pozdravimo. Ona tačno tim rečima to i naziva. Dan danas tamo stoji i kalitehnitu kinematografu, znači umetnost filma, ne kinematografija. Ne bilo koje oblast kinematografije, tu se ne slažem sa svojim kolegom Zelenovićem. Kinematografija je komercijalni film, kinematografija je snimanje reklamnih spotova. Šta ima država sa snimanjem reklamnih spotova i sa komercijalnim filmom? Šta ima država sa organizovanjem, sem da uzme porez, to inače uzima, ali ne da ga pomaže. Država ima nešto sa dečijim filmom ako hoće da pomaže posebne stvari. Država ima nešto sa organizovanjem posebnih konkursa, Prvi svetski rat, 100-godišnjice i tako dalje. Ona ima svoje prioritete. Ali ne pokriva sve oblasti i zbog toga Udruženje filmskih umetnika traži, kao što su mi tražili pismeno od ovog uvaženog skupa, da sasluša argumente u korist
u korist formulacije umetnost filma, to je prvo. I drugo, nemamo ništa protiv termina audiovizualno. On pokriva jedan deo, jednu veliku oblast gde dolazimo sada u veliki problem. Ako ste pratili posle direktive vreme, da, nažalost, vreme, neću stići da kažem sve, ali audiovizualno malo nam širi ovu stvar i kvari nam ovaj da tako kažem, idealni poredak zbog toga što unosi druge stvari. U ovom vašem spisku, članu broj 6 sada, ili 6, 5, 5 članu, stoji filmska umetnost i ostale, kako kaže ovde, audiovizualno stvaralaštvo, odmah ispod toga stoji digitalno stvaralaštvo i multimediji. Šta je digitalno stvaralaštvo? Šta su multimediji? To je isto ovo što je audiovizualno. To jedno drugo pokriva. Ili da se ovo audiovizualno skine odavde, pa da ide s digitalnim u sledeću tačku, ili da ono audiovizualno zamenjuje digitalno i multimedije, što je mnogo bliže nego umetnost filma. Onda bismo imali mnogo čišću situaciju, a ne bismo dolazili u to da zamenom pravih realiteta da se igramo sa fikcijom, ili ono što kaže Evropska komesarka za audiovizualnu u jednom najnovijih svojih govora, da Evropska unija više ne insistira na tom terminu zbog toga što je videla da u praksi posle usvajanja ove direktive svako pod tim drugo podrazumeva i da je došlo do velike zbrke koje bi trebalo izbeći ovim nacrtom. Hvala, nisam stigao ni trećinu da kažem. Pa možete nam upravo ostaviti pisane. Upravo zato imamo i film i audiovizualne umetnosti, tako da, ali ono što je jako bitno, ovo što ste pomenjali, grčki zakon, mi upravo u uvodu, znači, preciziramo da je ovo osnovni zakon, a da će se posle oblasti uređivati posebnim zakonima, mada realno vreme kada je donošen taj zakon u Grčkoj se mnogo promenilo godina. I tehnologija je postala potpuno druga, nisam siguran da ćemo moći baš da se na njemu baziramo, ali u svakom slučaju dobro zvuči kao i zakon o informisanju Miloša Obrenovića, štampa treba da bude slobodna, tačka. Ali to ne znači baš puno. Hvala, reč ima gospodin Branislav Dimitrijević. Izvolite. Ima jedan mikrofon koji... Zahvaljujem. Ja sam bio odustao, prijavio sam se prvo pa sam odustao jer prosto imao sam problem sa samim dokumentom koji je vrlo konfuzan i vrlo teško se može pratiti. Tako da bi ja, ja se nadam da govorim o poslednjoj verziji dokumenta, to je ovaj koji se zove za slušanje. Takođe dajem, ako mogu, prijateljski savjet Ministarstvu kulture da postoji program, jedna mogućnost u Wordu koja se zove Track Changes, i koja je jako dobra za ovakve situacije, jer onda svi znamo tačno šta je brisano, šta je dodavano. Ovako se samo, na primjer, neki članovi kažu briše se, pa onda zapravo se, kako držimo, vrlo teško se prati. Ja ću samo jedan, postoje nekoliko stvari. Poslednja verzija se nalazi od petka na sajtu ministarstva. Jeste, i ona nema, ja samo preporučujem da je to... A hvala vam za ovo za Track Changes. Ja bih preporučio Track Changes. Ja mislim, ja ovu koju sam dobio, to je poslednja koja zove za slušanje. Možda ima neka koju ja nisam dobio, tri verzije neke, ali nijedna nema Track Changes. Ali ovo sad to nije važno, ne sebi oduzimam vreme. Jednu samo stvar, oko jedne stvari. Znači, potpuno je zapravo nejasno na koji način se imenuju članovi upravnog odbora institucije od nacionalnog značaja. Dok je, kako da kažem, recimo za direktore navedeno vrlo jasno da moraju imati visoko obrazovanje i najmanje 5 godina radnog iskustva u struci, kada govorimo o članovima upravnog odbora, ja nigde bar ne vidim u zakonu to predviđeno drugačije nego, kako kažem, na način na koji se kaže osnivač imenuje članove upravnog odbora. Iza toga, po mom mišljenju, služi, kako da kažem, mogućnost takozvanog političkog nasilja nad kulturom, koju upravo i imamo, gospodine Tasovac, trenutno, da imamo situaciju da članovi... E, ako možete samo političke govore za neku drugu priliku, ovo je pitanje... Da članovi upravo, dozvolite mi da završim, do sada nikog niste prekinuli, pa nemojte ni mene. Dakle, ja dajem reč, gospodine ministre... Da molim vas, gospodine, ja molim da mi se vrati vreme sada.
Ne znam zašto, gospodine Tasov, za baš mene našli da predajem, ali nisam ni počeo političke govore da držim. Hteo sam samo da vam ukažem na nešto što i golim okom se vidi, a to je da automehaničari postaju članovi upravnog odbora institucija kulture, da osobe koje su bile PTT službenice postaju vršioci dužnosti direktora institucija kulture, što zapravo tačno govori o onome što ovaj zakon nama kaže, da ne postoje apsolutno jasni kriterijumi na koji način osnivač imenuje članove upravnih odbora koji su ključni za funkcionisanje institucija kulture. Znači, moj je predlog da se vrlo jasno kaže da članovi upravnih odbora moraju biti ljudi koji imaju akademske kvalifikacije za određenu delatnost kojima se ta institucija bavi i da budu ljudi iz struke. Ništa više, hvala lepo. Hvala. Ako mogu sada, znači, mislim da vrlo stoji ova primedba na mestu i još jedan put izvinite što sam sebi dozvolio da prekinem. Sada, zaista. Hvala. Reč ima gospodin Drago Njegovan, Muzejsko društvo Srbije. Da se najpre vidimo. Osnovne odredbe, član 3, koji je izmenjen, na prvo mesto stavlja očuvanje kulturno-istorijskog nasleđa. A u članu 6, ovo načelo, kada se posmatra kao opšti interes, u kulturi dolazi na treće mesto. U članu 6, obezbeđenje uslova za dostupnost kulturnog nasljeđa javnosti, koje je u neposrednoj vezi sa tačkom 3 ovog člana, dolazi pod tačku 7. Takođe u članu 8, otkrivanje, istraživanje i tako dalje kulturnog nasljeđa nalazi se na 7. mestu. Ja mislim da bi se od načela, dakle gde je na prvom mestu, pa ovamo to postoji bitna neke nelogičnosti u ovom redosledu tih prioriteta. Možda bi u to trebalo svakako u ovom zakonu o kulturi uvrstiti i pismo. Tamo je knjiga na onom jednom prvom mestu. Pismo se apsolutno ne spominje i mislim da je to veliki problem kod nas. Nema razloga da tamo u onom članu kada se govori o 40% domaćeg nekog stvaraštva, da tu ne bude i domaće pismo. Ja vam mogu navesti niz ustanova iz moje oblasti koje 15 godina ni jednu knjigu ni katalog ćirilicom nisu objavili, isključivo latinicom. U zajedničkim odredbama u članu 23 stav 4 stoji da se zakonom mogu utvrditi posebni uslovi za osnivanje ustanova u pojedinim delatnostima u kulturi. Budući da su u ovom zakonu utvrđena područja, možda treba upotrebiti i taj termin. Nas naravno zanima mogućnost donošenja zakona o muzejima, odnosno zakona koji bi regulisao delatnost u oblasti pokretnih kulturnih dobara. U članu 25a predviđeno je stavom 2 da ustanove kulture imaju obavezu da godišnje realizuju najmanje 40% domaćeg umetničkog stvaralaštva. Nije jasno zašto to ne bi bilo najmanje 50%. I drugo, nije jasno zašto u stavu 2 nema domaćeg kulturnog i umetničkog nasljeđa, već samo umetničkog stvaralaštva. Ne razumem kako, na primjer, muzeji mogu ovo da ispune, a mislim da je dobro da se to ostvari. U odredbi o osnivačkom aktu, član 26, tačka 7 i 8, pominje se direktor, s tim da u tački 8 ima alternativa upravnik. Smatram da bi zakon trebalo da predvidi samo upravnike kao rukovodioce ustanova kulture, koji bi imao i funkciju direktora prema zakonu o radu. Dakle, upravnik, upravni odbor i nadzorni odbor. Isto i u drugim članima gde se to ponavlja. U članu 32 govori se da ministarstvo vodi centralnu evidenciju ustanova osnovanih sredstvima u javnoj svojini. Mislim da ministarstvo treba da vodi evidenciju o svim ustanovama kulture, jer su sve one osnovane po zakonu, odnosno koje su osnovane po zakonu. Jer ko će onda to drugi da radi? Mi imamo sada ne samo javnu svojinu, nego imamo razne oblike svojine. Kada je već reč o direktoru, nedovoljno precizirano ko to u stvari treba da bude. Za člana upravnog odbora traži se istaknuti stručnjak i poznavalac kulturne delatnosti, a to se od direktora ne traži, već se prepušta statutu ustanove. Statuti ustanova su lako promenljivi akti, tako da direktor može biti neko ko je bez radnog i životnog iskustva, a o istaknutom stručnjaku i poznavalcu da i ne govorimo. Za direktore se biraju lica koja prvi put uđu u ustanovu danom imenovanja. Kod upravnog odbora nepotrebna su dva stava, o izboru i članova, a posebno predsjednika. To može u jednom apsolutnom stavu. Vreme. Hvaljujem, dostavit ćemo ostalo pismeno.
Hvala vam. Idemo dalje. Gospodin Adam Crnobrnja, Srpsko arheološko društvo. Samo da provodim da li si se uključio. Jes? Ja ću biti kratak i pokušati se koncentrišem neke konkretne probleme, na izgled sitne. Naime, kada je osnovna verzija ovoga zakona pre više godina donošena, bio sam u prilici da je vidim pre nego što je ušlo u skupštinsku proceduru i zapanio sam se da tu uopšte nisu postojali samostalni stručnjaci u kulturi. Postojali su samo umetnici i umetnička udruženja. To smo tada uspeli nekako da ispravimo i na svu sreću ovaj nacrt u izmenama zakona danas već malo drugačije izgleda. Međutim, đavo leži u malim stvarima i u ćoškovima. Ma koliko se kulturno nasleđe fino pozicioniralo u prvom delu zakona, toliko će ono iščileti dok dođemo do samostalnih stručnjaka u kulturi, konkretno. Naime, u članu 16, koji predviđa sastav i način izbora Nacionalnog saveta za kulturu, kolega iz IKOM, ja mislim, je već napomenuo da tu nije baš onako u protivteži zastupljeni predstavnici kulturnog nasleđa. Međutim, ja ću, pošto sam član strukovnog udruženja, preći na član 16 stav 3, četiri člana na predlog reprezentativnih udruženja, vodeći računa o zastupljenosti svih profila. E onda tu dolazi književno stvaralaštvo i prevodilaštvo, likovne umetnosti, arhitekture i tako dalje. Ništa iz oblasti zaštite i širokog područja zaštite, gde su i arhivi, i muzeji, biblioteke, zavodi, zaboravlja se da je biblioteka u zakonu o kulturnim dobrima, a ne u slobodnom zakonu. Već pretpostavljam to zajedno sa cirkusantima, pantomimičarima i ostalima, dolazi u stavu 4 jednog člana na predlog ostalih udruženja u kulturi. Mislim da je to jednostavno nedopustivo, da se čitavo nasleđe na kome se tako potencijalno u prvom delu nasleđa izmena ovoga zakona potpuno degradira i jednostavno nestane. Nestane kada dođe na red sastav način izbora u Nacionalni savez za kulturu. Međutim, spomenuo bi još dve stvari. To su član 62. Član 62 reguliše neke stvari koje se tiču samostalnih umetnika. Konkretno sledeći član 62, stav 3, samostalni umetnik se oslobađa od obaveze dokazivanja merila i kriterijuma i tako dalje. Nakon toga što gospođa napuni 25, odnosno gospodin 30 godina staža. Ovde se potpuno izgubio samostalni slučaj u kulturi. Ima ga u početku istog ovoga člana zakona, gde kaže po zahtevima lica za utvrđivanje statusa lica koje samostalno obavlja umetničku ili drugu delatnost u oblasti kulture. Bilo ga i u prethodnoj verziji ovoga nacrta, a sada odjednom ostaju samo samostalni umetnici. Ja znam da su umetnici jako bitni, ali se potpuno zaboravlja da postoje stotine hiljada ljudi koje se bave strukovnim poslovima, a to nisu pomoćne delatnosti u kulturi. Što se sve vreme su kolizi član 8 i 56 i tu sam jednostavno odustao. Takođe, u članu 70 dolazi ponovo do degradiranja i podoštavanja stručnjaka u kulturi. Jer tu kažu da sredstva za uplate doprinose za penzijsko i invalidsko osiguranje, oko čega sve vreme vidim da se vodi bitka dok slušam kolege iz umetničkih udruženja, za uplate za penzijsko i invalidsko osiguranje, doprinose za zdravstveno osiguranje za lice koje steklo status lica koje samostalno obavlja umetničku delatnost. Izbrisano je ili neku drugu, a kamoli samostalnu. Znači, lepo se igramo u prvim članovima i onda potpuno nestanu stručnjaci. I imam još jednu stvar, ali jako će kratak biti. U članu 56b pominje se strukovno udruženje naučno-istraživačke i edukativna delatnost u kulturi. To je jedan mnogo širi problem do koga mi nikako ne uspevamo se probijemo. Pre svega ga vidim kao jedan veliki problem u našoj struci arheologije. A to je da iz Ministarstva kulture, odnosno iz budžeta Ministarstva kulture, koji nije znatan i velik, svako može da uzme novac. To mogu da uradi i obrazovne ustanove i naučno-istraživačke ustanove. I ovde se takođe otvara put tome dok mi zaposlenim institucijama kulture, ne možemo da konkurišemo kod Ministarstva nauke, jer postoji zakon o naučnoj delatnosti. Ali ovo je zakon o kulturi i ne vidim zbog čega bi se ovde uvlačila naučna istraživačka delatnost. Takođe, ne možemo da odemo ni u zakon u obrazovanju i nas ne prepoznaje. Zakon o kulturi, mislim, prepoznaje ponekad i preširok deo. Samo moram da vas ispravim. Dakle, nije tačno da ne mogu naše institucije da
konkurišu na konkursima koje pravi Ministarstvo prosvete i nauke i tehnologije ili bilo koje drugo ministarstvo, postoji taj prostor. Samo što bih vas zamolio, ovo što ste vi uočili kao degradaciju, prvo mislim da je prejaka reč. I mislim da treba da naučimo da ne koristimo takvu vrstu rečega. Naročito što ovo čim se pojavljuje, to je posle jedna stvar koja se reguliše i kroz pravno-tehničke redakcije. Tako da, hvala vam što ste obratili pažnju na taj problem, mi ćemo ovo razmotriti. Samo sam teo da apelujem da ne koristimo reč degradacije. Mislim, niko nema nameru da bilo koga degradira, kao što isto bi molio da ne koristite reč cirkusanti. To da predstavlja degradaciju, ne način kako ste vi rekli. Tako da jednostavno vidim da je to, ali to je potpuno razumljivo kad se pojavio jedna nova oblast, kao što je ulični teatar i cirkus. Ja se izvinjavam zbog možda pretjerano oštog termina, ali mislim da bi poništavanje bilo preciznije, pošto je jednostavno potpuno ispalo. To nije degradacija, to su potpuno pravo, to je poništavanje. Reč se zove pravno-tehnička redakcija, gde se onda to iščišćava kako bi postojala dosledno kroz sve stavove. Tako da budite mirni, budite spokojni što se tiče ovoga što ste rekli. Hvala. Reč ima gospodin Živorad Ajdačić. Uvažena predsednice Marjanović, uvaženi ministre Tasov, ja neću ponavljati, dosta se ovde čulo oko nekih drugih ključnih pitanja kada je u pitanju ovaj zakon. Ali ću se osvrnuti na jednu činjenicu i moram da kažem, u samom početku, a to se čulo i na početku, da je skoro 60% primedbi usvojeno u odnosu na nacrt koji je i ministar rekao da je stiglo preko 200 predloga, a uvršćeno je toliko i toliko. Ja moram da prihvatim onu činjenicu, pošalicu, kaže, dar slepcu ko bajsu kuka da je kriva. Te i mi. Ne možemo da se složimo mi međusobno, da budemo sagovornici i da se dogovorimo koji su to ključni elementi kada je u pitanju zakon. S druge strane, moramo i da pohvalimo i pravnu službu na čelu sa ministrom, koji su do sada objektivno doznačavali sve nedoumice koje su bile. I nemojmo da se hvatamo sad da li je izostao balet kad je uvršten, da li je ubačen cirkus kad je jednostavno evropska organizacija, pa i to je organizacija i tako dalje i tako dalje. Ali imamo neke suštinske stvari koje mi sami sa sobom treba da se dogovorimo. A kultura je ta koja u ovom vremenu stvarno je strpljiva. Štrajkuju prosvetari, štrajkuju drugi, a kultura je izdržljiva. Ja ću samo krenuti redom. Pod broj 1. Predlažemo da rok raspisivanja konkursa koji je bio za 31. da bude 1. oktobar, ministar je dao informaciju da je prvi put ove godine, u ovoj godini, raspodela sredstava, pogotovo za umetnička udruženja, i to treba reći hvala. Predlažemo da se u članu 16 sadašnje zakona tački Vlada Republike Srbije predloži pored istaknutih umetnika u sastav Nacionalnog saveta. Da li je moguće ubaciti jedno lice Srpske pravoslavne crkve koja ima sjaset manastira, crkava kao zaštitu? Da to bude iz kvote vladine, jednostavno ta oblast da bude zaštićena, jer imamo muzeje, imamo druge, ali kao crkva ima Akademija nauka, imaju nacionalne manjine. Manjina, a nema Srpska pravoslavna crkva. Mislim da to treba. Onda u članu 4. sadašnje člana stav 1. da savet učestvuje u izradi strategije razvoja. Vidim da je to ispravljeno i to je veliki napredak u odnosu na prvi tekst. Znači da ona učestvuje, a ne da donosi, nego učestvuje i daje mišljenje. To je sasvim logična jedna situacija, znači učestvuje i daje svoje mišljenje. Da će njeno mišljenje prihvatiti parlament i tako dalje. U članu 25a predlažemo da se pred nacrt 40 poveća na 50 godišnji program sadržaj domaćeg stvaralaštva. Vidimo da je ta kategorija izbačena. Ja moram da kažem, prihvatam činjenicu da
sam u bordu jedne svetske organizacije za zaštitu autorskih, odnosno srodnih prava, da nema zemlje u svetu koja nema zaštitu nacionalne kulture. Pa se ide procentima da čak Danska ima 30-70% i određene zemlje, da i u ovom slučaju i ova formulacija koja je dalo ministarstvo i ono obavezuje jedan opšti pojam, ali bi možda bila rečenica sa najmanje 50 ili ne znam koliko posto da to zadovoljava neke potrebe. Vreme, gospodin Ajdečić, ako možete. Evo sam još dve sekunde, evo, izvinjam se. U članu 6 zakona već je ovde rečeno zaštita srpskog jezika i ćiriličkog pisma. Moramo to staviti, pre svega poštovati Ustav, a ne može kultura i prosveta da bude bez te činjenice. Onda ustanova kulture od nacionalnog značaja, čiji je osnivač Republika Srbija, čuli smo od ministra, odnosno čuli smo i ovde da je ta kategorija se ukida. Mislim da je ministar u pravu kada je skinuto sa 60 i nešto, a znamo da je 90 ili 80 godina bila 21 institucija nacionalna, ne mogu da prihvatim i snosim i ja jednu delimičnu odgovornost da Kulturni centar Loznica bude nacionalna institucija od posebnog značaja. I tu podržavamo ministarstvo da nađe neki drugi modalitet da bi to pitanje rešio. Predlažemo za član 14 sadašnjeg zakona od vrhunski doprinos kulture. Nećemo, dosta je ovde govoreno, ja neću ponavljati jer nemam vremena, rešila je pitanje na drugojačije načine. Nemačka, Ruska federacija, Švedska, Makedonija, Crna Gora, Argentina, Rumunija, Bugarska i Sjedinjene Američke Države. Minuta, gospodin Ajdečić, molim. Evo sekund. U potpunosti se slažem, pa moram da pohvalim ministra. Ja, da budem iskren, koji sam 40 godina na sceni, ja pola ne znam umetnika i tako dalje. I na kraju, evo, završavam. Kod člana 21, izvođenje muzičkih, govornih, kulturnih programa, samo razdvojiti 21 na ostala izvođena scenskih, jer je artističkih je ušlo, samo da napravimo tu podelu i sve je tim rešeno i da status reprezentativnog udruženja u kulturi može dobiti udruženje koje ima samostalne umetnike, stručnjake u kulturi i saradnike u kulturi, izvođače, jer je to sad zakonom sa više oblasti koje je ministar objasnio. Izvinite što sam prekoračio vreme. Hvala. Ako mogu samo, pošto je to bilo i ranije spominjano, mi imamo zakon o upotrebi, službenoj upotrebi jezika. I mislim da on reguliše, znači, sva pitanja koja vi spominjete. To je jedna stvar. Sa druge strane, moram samo da ne bih voleo da ostane, vi ste spomenuli Kulturni centar Loznicu, mislim da nepravedno ste spomenuli samo jednu ustanovu, koja je pri tome ustanova za razliku od kulturno-prosvetne zajednice koja ima isti taj status. Tako da... A ima i Kolarac. Zato ja sam se vrlo trudio da ništa ne govorimo, znači nema potrebe da spominjemo bilo kakve imene. Uočili smo problem, razrešit ćemo ga upravo kroz ovaj zakon. Hvala. Reč ima gospodin Dragan Milinković, Nacionalni ansambl Kolo. Ja pretpostavljam da sam među onima koji će zadovoljno otići sa ovog skupa. Jer još uvek pamtim atmosferu iz Narodne biblioteke, koja je više ličila na linč nego na je skup ljudi koji se bave kulturom. A deo naše kulture je kultura komuniciranja. Prema tome, smem li da kažem da se divim ljudima iz Ministarstva kulture koji su izdržali, gospodin Jovičić koji je kao medijator na svojim leđima izneo jednu strašnu atmosferu koju ja nisam mogao da izdržim, izašao sam. I kao što vidite, ipak i pored takve atmosfere koju smo mi napravili, ljudi iz kulture, ministarstvo ima senzibiliteta da prepozna ono što je dobro. I čini mi se da većina mojih kolega primećuje da je u ovoj drugoj verziji, koja nije konačna, uveren sam, ima puno toga što smo mi kazali, što opravdano treba da bude u zakonu o kulturi. Ma kako ga mi zvali.
Zašto sam ja kao direktor nacionalnog ansambla Kolo vršilac dužnosti direktora zadovoljan? Zato što je narodna igra u zakonu pod svojim punim imenom. Ne sumnjam da je iko pokušao da izostavi i kinematografiju i balet. Prosto pitanje i terminologije i pitanje možda i nekih novuma u jeziku koji mi koristimo. Samo bih hteo da zamolim da se narodna igra kao definisana u zakonu precizira. Tamo stoji da u kulturne delatnosti, to je član 8, da u kulturne delatnosti spadaju drama, opera, klasičan balet, savremena igra bi trebalo da stoji savremena igra i narodna igra, a ne savremena i narodna igra zbog male konfuzije koju to može da izazove. Čak bih rekao da bi po redu trebalo da bude klasičan balet, narodna igra i savremena igra kao nešto što pripada ovom vremenu. Također se radujem početku zakona da će pojedinačne oblasti kulture biti regulisane posebnim zakonima. To je ono što svima nama daje mogućnosti. To je gospodin Srđan Dragojević nije rekao koji su to komplimenti ovom zakonu, to je jedan od komplimenata da ćemo u okviru naših esnafa koji se konačno naslučuju i gde spada i Kolo u okvir baletskog udruženja moći da kažemo koji su to problemi. Jedan krupni problem ansambla Kolo je 15 za 12 meseci kao staž, a ne 18 za 12 meseci kao staž, a i klasičan balet i narodna igra se izučavaju u baletskim školama. Također želim da kažem još nešto, očekivao sam da će Žika Ajdačić, ali očigledno Žika je imao na agendi puno toga da kaže, da pomenemo malo amaterizam koji je veoma važan za tradicijsku umetnost. Dakle, za ono što mi možemo da zovemo danas na pravi način umetnička igra, ja bih tu dodao i termin folklorno pozorište, koje ne može bez amaterizma. Amaterizam se ovde vrlo šturo nagoveštava i mislim da to mora biti preciznije, da stručnjaci u tome daju svoju reč, opšti interes u kulturi. Tu su članovi od 15a do 19, gde se kaže podsticanje mladih talenata. Pa onda već u 17. članu stvaranje uslova i podsticanje mladih talenata, sve to može u jedno da ide. Podsticanje amaterskog i kulturno i umetničkog stvaralaštva, to je nešto što je jako važno, bez čega tradicijska umetnost neće moći dalje, bez čega nacionalni ansambl Kolo neće moći dalje. Bojim se i zbog razloga što baletske škole ne rade ono što je bilo zamišljeno u funkciji odseka narodnih igara u tim školama, ali to je neka druga priča i to su pojedinačne oblasti kulture. Dakle, verujem još jedno, da ovo što mi danas imamo kao jednu konstruktivnu i korisnu raspravu je zapravo posljedica toga što su u sali ljudi koji su došli po pozivu, koji imaju šta da kažu i što se na ovoj sednici vode zabeleške i zato ću ja izaći odavde zadovoljan i kao kulturolog i kao trenutno prvi čovjek ansambla Kolo. Hvala lepo. Reč ima Vesna Karakaš, ULUS. Poštovani, imala sam nameru da vam se ne obratim direktno, nego da pošaljem jedan mail gde bi izrazila suštinu svog predloga. Ali pokušat ću da ne oduzmem mnogo vašeg vremena i da na jedan kratak način i sažet ukažem pažnju na jedan problem koji sam sagledala i koji bi mogao da se dopunom člana 14 možda na neki način koriguje. Ukidanjem nacionalnih penzija smatram da je ostalo prostora za poboljšanje materijalnog položaja istaknutih umetnika u okviru udruženja. Konkretno ja sam u udruženju ULUPUC-a gde samostalni umetnici i istaknuti umetnici su motor razvoja udruženja i svih aktivnosti koje se odvijaju u okviru ovog udruženja. Te stoga smatram da bi trebalo, naravno, pod uslovom da su istaknuti umetnici aktivni, da se u ovoj
tačci 14 nađe način da se poboljša njihov materijalni položaj. I to stoga iz najviše razloga što samostalni umetnici koji stiču svoje doprinose u raznim opštinama beogradskim, stiču svoje doprinose uglavnom po najnižim stopama, a to su stope namenjene fizičkim radnicima, te tako dobijaju i penzije, što mislim da je dosta ponižavajuće. Eto, toliko od mene. Reč ima Vesna Bogdanović, Bitev Teatar. Pretpostavljam Bogunović ili ima i Vesna Bogdanović iz Bitev Teatar. Dobro. Reč ima Nina Mihaljinac, Fakultet dramskih umetnosti. Dobar dan. Hvala na prilici da učestvujem u ovoj javnoj raspravi. Ja sam se javila za reč kao predstavnik katedre za menadžment i kulturnu politiku, tamo radim kao asistent na ovom predmetu. I ono što bi u tom smislu nas zanimalo kao struku jeste zaposleni kadar u ustanovama kulture, i to javnim ustanovama kulture u Srbiji. I u tom smislu bih se nadovezala na komentar koji se tiče imenovanja članova upravnog odbora, a takođe i na onu temu o decentralizaciji. Dakle, jeste problem onih ljudi koji rade u ustanovama kulture, nisu stručni, kompetentni da rade u kulturnim centrima i drugim javnim ustanovama u kulturi, ali ministarstvo bi sa svoje strane moglo da pruži izvesno rešenje koje se tiče angažovanja ljudi u ustanovama kulture, pre svega kada je reč o sistematizaciji radnih mesta, o pravilnicima koji su zastareli i koji bi mogli da predvide nove stručne pozicije, nova radna mesta, i to u skladu sa prioritetima kulturne politike, dakle razvoj publike, animacija, medijacija, digitalizacija, nove tehnologije, dakle, ako želimo da se naš sistem kulture razvija. I, dakle, ne znam da li je ovaj predlog u domenu liste želja ili mogućnost. Hvala. To je, kako da kažem, konkretno pravac jedan, koji se tiče upravo profesionalizacije, međutim, on vrlo teško može da bude definisan ovim osnovnim zakonom. To je jednostavno nešto što treba i same institucije da propišu svojim statutima, a može da bude još više precizirano, znači, kroz sve ove pojedinačne ove zakone. I jako mi je drago što ste spomenuli upravo vašu katedru, znači, za menadžment, i ono što bih ja želeo ovom prilikom, to je da jednostavno ohrabrim ljude koji završavaju menadžment u kulturi, da počnu da se prijavljuju na konkurse. Jer vrlo često se desi, kada analiziram ko se prijavio za neke konkurse, da nema nikoga ko dolazi sa vaše uvažene katedre. Tako da mislim da jednostavno jako ću se radovati kada vidim da upravo ti mladi stručnjaci koji poseduju zaista impresivno teoretsko znanje, koje sam ja uspeo da čujem ili da pročitam u poslednje vreme, da probaju da jednostavno ta teoretska znanja pretoče u svakodnevnu praksu. Ja im držim pesnice. Hvala vam na toj pohvali. Napomenula bih da sam ovo pitanje postavila i u konsultacijama sa nekim direktorima ustanova kulture u Srbiji, koji iznose taj problem da lokalne samouprave i vlada pišu sistematizacije prema... Hvala vam i na ovom, jer opet se vraćamo, znači, na nešto o čemu je bilo reči. Znači, da bi bili uspešni, moraju da preuzmu odgovornost apsolutno svi. Znači, ono što je odgovornost vlade, ono što je odgovornost lokalnih samouprava, a isto tako postoji i odgovornost samih ljudi koji su na čelu institucija, znači, da jednostavno ukažu da se izbore, u ovom slučaju kod lokalnih samouprava, da se to ispravi. Zahvaljujem. Reč ima gospodin Miljurko Vukadinović, Udruženje knjižnika Srbije. Ja ću govoriti ne samo kao pisac, nego i kao predsednik Koordinacionog odbora umetničkih udruženja Srbije, koja okuplja 16 umetničkih udruženja. Očigledno je da je domaće stvaralaštvo u opasnosti, jer ničim nije ili je
sve manje logistički zaštićeno. Dvojica kolega su citirali član 11, odnosno u novoj verziji 13, gde je izbrisana ona stavka o 40%. Mi smo, naša grupacija je tražila da ne bude 50% da se umetničko stvaralaštvo u programima ustanova kulture, radio, televizije i medijima bude prisutnije, ne 40, čuli smo, neki su predlagali 50, mi smo predložili 60. Međutim, ta stavka se briše. Zašto se briše? Postoje nekad slobodni umetnik. Danas je samostalni, nije samostalni. Čuli smo malo čas, koleginica rekla da najniža osnovica se računa. I naravno, poreska uprava računa mesečni porez, grad Beograd kao država u državi jednom godišnje i razliku treba da plati samostalni umetnik. Ta najniža osnovica koja treba da se još plati je loša garancija za penziju. Dalje, imali smo nekad instituciju istaknutog umetnika. On je imao tri put veću osnovicu od najniže. Danas smo, do sada smo imali jedno vreme za umetnike koji su u penziji, znači jedno stečeno pravo, oni su kao umetnici otišli u penziju, da imaju priznanje za vrhunski doprinos, kao stečeno pravo. Sad se i to ukida. Naravno, niste primetili da je u ovoj verziji član 68 brisan, gde se govori o istaknutom umetniku, a čuli smo da je uz samostalnog, da je istaknuti umetnik motor rada jednog umetničkog udruženja. I ako se izbiše ovih 40% i ukine se ovo priznanje za vrhunski doprinos, nisam za to, kako da kažem, svaki trenutak ima svoje greške. Ako je bilo grešaka, bilo ih je, međutim, ne toliko. Ima tu zaista istaknutih umetnika koji su to časno zaslužili. Ne treba im sad zavlačiti ruku u džep, znamo da oni izdržavaju, imaju brojnu familiju i šire, nego promeniti kriterijume, odabrati prave ličnosti i naći neke mehanizme da se domaće stvaralaštvo umetničko stimuliše. Znači, imajte u vidu da je ova gradacija, a znamo da se reprezentativnost zasniva na samostalnim umetnicima, na poverenom poslu, usput se izgubio istaknuti umetnik, a sad treba da nestane i ovo za vrhunski umetnik. Molim vas da se ima svest o težini jednog takvog problema koji iskrsava u ovim nacrtima. Srećom ovde razgovaramo i odgovaramo se i ovo liči na jednu pravu raspravu. To me najviše raduje. Mi ćemo opet ponoviti jedan broj primedbi koje smatramo da u onom usaglašavanju ne promaknu ako su sad promakli. Hvala. Hvala. Naravno, izvolite. Ja se nadam da su i sve prethodne javne rasprave upravo dale mogućnost da se stavi primedba. Moram samo da skrenem pažnju na jednu stvar. Pitanje donošenja zakona nije pitanje konsenzusa. I mi ćemo najpažljivije razmotriti sve primedbe, ali unapred moram da kažem, neće svi biti zadovoljni. Ali ćemo se truditi da upravo ono što su naši prioriteti bili, a to je da se sada ne ponavljam, da jednostavno stvorimo preduslove da se to i desi u narednom periodu i da bude vidljivo. Imajući u vidu da smo planirali da upravo sad završimo raspravu, naravno, molim lepo, nisam završila rečenicu. Ima još prijavljenih i dobit će naravno reč. Samo sam htela da vas zamolim da još jednom apelujem na vreme i da prosto probamo da govorimo što više o konkretnim pitanjima. Eto, prosto jedna molba i apel, ništa više. Dakle, za reč se sada prijavljuje, odnosno sledeća na listi, Hristina Mikić, Grupa za kreativnu ekonomiju. Izvolite. Zahvaljujem, poštovani ministre, poštovane kolege. Ja bih se ovde osvrnula samo na član 6, opšti interes u kulturi, ceneći ovaj član kao najvažniji u ovom zakonu za definisanje konteksta kulturne politike. S tim u vezi, ja moram da izrazim sve pohvale
kroz koje su na ove izmene koje su date na član 6, jer one predstavljaju pomeranje granica ka jednoj savremenoj multidisciplinarnoj kulturnoj politici koja nas nije krasila u prethodnom periodu, uvažavajući jednu od najvažnijih konvencija, znači odredbe jedne od najvažnijih konvencija, to je UNESCO-va konvencija o zaštiti i raznolikosti kulturnih izraza. Takođe, tu bi posebno naglasila značaj ovih članova 10a i 10b, koji uvode potpuno nove kriterijume kvaliteta, izvrsnosti i profesionalizma, što mislim da je ključno pitanje kulturne politike od uvek bilo, a sada je negde i formatirano kroz zakonske odredbe. Takođe, član 21a, podsticanje razvoja kreativnih industrija cenim kao takođe jedan značajan aspekt i pomeranje granica u vođenju kulturne politike, jer ovim izmenama zapravo se stiču mogućnosti za primenu testa kulturne izvrsnosti kroz različite instrumente kulturne politike koji može da napravi razliku između industrije zabave i turističkih različitih događaja, a da podrži zaista autorske kreativne industrije i svu inovativnost koja dolazi iz tog segmenta. Ono što bi bio moj predlog jeste možda u nekim tumačenjima ili podzakonskim aktima da se da preciznije definisanje kulturnih industrija, pošto postoji kulturna industrija autorskih prava, koje u operativnom smislu znači prave probleme kada se zakon primenjuje. I član 21v, podsticanje međuresorne saradnje, ja bih takođe predložila da se izvrši pravno-tehnička redakcija ovog dela, time što bi se preciznije znači odredilo međuresorno u odnosu na međusektorsku ili se možda ovde mislilo na međusektorsku saradnju, kao i oblasti koje se ovde konkretno apostrofiraju, a to je turizam, nauka, ekonomija. Turizam je deo ekonomije, pa ili da se nabroje sve neke specifične privredne grane na koje se ovaj član odnosi ili bez tog dela gde se prosto nabraja koji su to vidovi međuresorsne ili međusektorske saradnje. Hvala puno. Zahvaljujem. Sada mogu da pošaljem ovaj predlog. Reč ima gospodin Aleksandar Milosavljević, pardon, Srpsko narodno pozorište, izvolite. Gospođo Marjanović, gospodine ministre, dragi kolege, prijatelji, s obzirom na to da smo na izmaku snaga, a mogu misliti vi koji slušate ovo sve vreme, neću da ponavljam ono što je već rečeno, pokušavam da budem jako koncizan i da se fokusiram samo na jednu stvar. To je sudbina institucija kulture od nacionalnog značaja. Kako smo došli do broja od 60 nešto, to ja ne znam, niti u to ulazim. Znam kakva je procedura bila za sticanje tog statusa i znam da smo dugo čekali podzakonska akta. Znam da ta podzakonska akta nisu nešto što se meni dopadalo. Niti sam smatrao da Srpsko narodno pozorište treba da konkuriše kao institucija koja je osnovana 1861. i koja je najstariji profesionalni teatar koji kontinuirano radi 154 godine, evo sada, niti sam smatrao da treba da uopšte konkuriše. Ali smo konkurisali, jer poštujemo pravila igre, dobili smo taj status i sada, ja sam imao malo problema da se snađem u ovoj najnovijoj verziji teksta, shvatam da polako ostajemo bez tog statusa, ne Srpsko narodno pozorište, već se ukida institut taj. Takođe moram da podsetim da je kod dela kulturne javnosti ministar stekao odmah simpatije već prvom izjavom kada je stupio na dužnost i rekao da se kultura brani kroz institucije, jačanjem ključnih institucija, a držim da je barem izvestan deo ovih institucija koje se nalaze na spisku od 60 nešto institucija kulture od nacionalnog značaja, da su po mnogo čemu izuzetne i ovde sad više ne govorimo o tradiciji, više ne govorimo o istoriji, govorimo o konkretnim rezultatima, jer kao što se sećamo, konkurišući za taj laskavi status, mi smo morali da dokažemo ne samo da smo osnovani 1861. nego da smo i u poslednjih nekoliko godina postigli zapažene rezultate u oblasti kojom se bavimo. Sve smo to uradili i sad vidim da se, kažem, taj institut ustanove gubi.
Mislim da to nije dobro. Mislim da treba da se vratimo na koncept da se kultura brani kroz institucije koje mogu svoju izvrsnost da potvrde ne samo u udžbenicima, nego i na planu konkretnih rezultata. I mislim da je pitanje njihovog finansiranja, a referišem na javnu raspravu koja je bila vođena upravo u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu, da je problem finansiranja, ali sad kao ne može se očekivati da mi imamo neke privilegije na konkursima. Ne, sada ću reći ono što sam tada rekao. Mi ne tražimo nikakve privilegije zato što smatramo, ne govorim samo o Srpskom narodnom pozorištu, da smo mi privilegija ove kulture. I mislim da smo taj status, opet naglašavam, ne govorim samo o Srpskom narodnom pozorištu, potvrdili ne samo u nekoj istorijskoj ravni, nego i u domenu savremenog stvaralaštva. Ono što se događa u mnogim od ovih institucija postaje deo nacionalne, kulturne i umetničke baštine. I mislim da ponovo apelujem da razmislite o tome da li taj institut ustanove od nacionalnog značaja ipak treba na neki način sačuvati. Hvala lepo. Hvala vam. Želim prvo da izrazim zadovoljstvo i da vam se zahvalim što ste danas došli ovde iz Novog Sada po ovom kijametu. Da izrazim možda jednu malu vrstu žaljenja što nema više direktora pozorišta ovde u sali, ali moram samo da kažem, i dalje čvrsto verujem da je jedna od osnovnih stvari jačanje institucija. Ali šta zapravo podrazumeva? Kakve ste vi beneficije imali od toga, znači za one koji su okrenuti leđima, kolega Milosavljević vrlo jasno govori, nikakve. Tako da to je kao da su nam uradili kape na kojima piše da smo direktori institucije od nacionalnog značaja. Ja mislim da je jednostavno i ovo što ste vi rekli, dakle, niko neće sporiti ni važnost, ni uticaj onoga što ima Srpsko narodno pozorište. Ja namerno sada ne ređem dalje jer ne želim da ulazim u, kako da vam kažem, kvantifikovanje ovaj rezultat. Ali naprosto to nije, to je bilo nešto što je samo stajalo na papiru. I što je pri tome izazivalo još i vrlo veliku zabunu. Tako da, imate moje čvrsto uveravanje, znači, apsolutno nam je prioritet jačanje institucija. Pri tome, želim još jedan puta da podvučem da kada govorim institucija, ne mislim samo na institucije koje je osnovala država. Mi imamo čitav jedan spektar institucija koje se pojavljuju, mi smo to i predvideli zakonom, znači ko može, kako se osnivaju institucije, ali još jedan puta zahvaljujem i na diskusiji i duboko poštovanje za sve ono što Srpsko narodno pozorište predstavlja. Zahvaljujem. I poslednji govornik za danas, Ana Srbinović, Udruženje književnih prevodilaca Srbije. Ja ću govoriti u ime Udruženja književnih prevodilaca Srbije i ja samo imam tri pitanja, bit ću jako kratka. Ja bih voljela da mi gospodin ministar odgovori na njih ako je to moguće. Znači, kako je moguće, član 8 opet, da je izdavaštvo i knjižarstvo upalo u umetničku delatnost? Znači, ja ne vidim nikakav, po najboljoj volji, kad bismo pokušali da ih tu smestimo, ne znam kako bismo ih tu mogli smestiti u umetničku delatnost, izdavaštvo i knjižarstvo. To je jedna stvar. Drugo pitanje je šta je to ulična umetnost? Mi prosto bi volila da znam to i mislim da poreski obveznici takođe bi trebalo da znaju koji je to profil umetnika kojima će oni u buduće plaćati iz svog džepa doprinose. A treća stvar je, na koju bi volila isto da dobijem odgovor, je uvaženi ministar je ovde dva puta ponovio danas, to su nacionalna priznanja, da finansijski razlozi nisu razlozi za ukidanje, a ja mislim da ako se ukida jedna tako značajna podsticajna mera u oblasti kulture, da mi moramo imati zaista obrazloženje zašto se ona ukida.
obrazloženje vezano je više puta ponovljeno, vezano za nacionalna priznanja, i to je bila jedna od dominantnih tema danas u raspravi. Žao mi je što niste primetili vezano za prevodioce da smo stvorili ovim zakonom između ostalog preduslove da svi koji se bave prevodilaštvom mogu da ostvare svoja penziona prava. A ako sam dobro shvatio, vaše pitanje, odnosno vaš je predlog da se izbaci izdavaštvo i knjižarstvo. Iz umetničkih delatnosti. Iz umetničkih. Nema ničeg umetničkog. Dobro, to je jedno, ali nisam shvatio koji je vaš predlog za uličnu umetnost, da se izbaci. Pa ja nemam predlog, ja bih volela da čujem šta je to, da bismo znali kakvi su to profili umetnički, koji, da li je to hodanje na štulama, žongliranje, mislim, prosto me zanima šta je to što će sada jednom takvom profilu umetnika, ako je to umetnost, obezbediti pravo. Znate što, ja se samo izvinjavam, obzirom da ulazimo već u ne znam koji sad, javna rasprava predviđa da vi date vaše predloge, pa a ne da me intervjuišete. Pa vam ja dajem odgovore na taj način. Dobro, ukoliko imate nekakav predlog, to bi bilo odlično, ali zaista sada da šta ulazi, zna se šta je ulična umetnost i šta je cirkuska umetnost, ovo ne definiše. Šta je ulična umetnost? Ja bih... Hvala, gospodine ministre. Tu moram samo da iskažem jedno neslaganje. Nije ideja javnog slušanja da samo slušamo, jeste ideja i da vi postavljate, tako, da dajete odgovore. Ako nisam ja odgovarao na pitanja, jeste, onda ne znam ko jeste. Zato i kažem, jeste, danas ste do sada uglavnom odgovarali na mnoga pitanja, tako da ste možda mogli i na ovo, ali ne bih da, pošto ovo poslednji govornik, osim ako ne insistirate na nekoj replici ovog trenutka, da na taj način sad završavamo. Ja sam zamolila za odgovor, ali ne mogu da insistiram, naravno, to ne zavisi od mene. Tumačim da je ministar dao odgovor koji žele da da. Dobro. Time smo iscrpili listu govornika. Ja... Pre nego što zaključimo sednicu, bih volela da zamolim gospodina ministra da, ako hoće, da neke zaključne i završne reči. Ja bih se... Prošlo je vreme, izvinite. Ja bih se... Svi ste već govorili, izvinite, gospodine ministre. Dakle, iscrpljena je lista. Svi koji su propustili nešto da kažu, molim vas sekretaru Sanji Pecilj da dostavite u pismenoj formi. Hvala vam. Najiskrenije se zahvaljujem svima. Izvinjavam se ukoliko sam u ovom poslednjem turnusu se malo trudio da ubrzam stvari. Naprosto je bilo predviđeno da traje rasprava zbog dva i imam ranije zakazane ove neke obaveze. Najiskrenije se zahvaljujem svima, ne samo na konkretnim primedbama, nego na kompletnom tonu rasprave, i nadam se da ćemo imati prilike i na svim daljim zakonima na kojima budemo zajednički radili da upravo u ovakvom maniru i ovakvoj atmosferi da je sprovodimo. Tako da još jedan puta hvala svima, hvala i onima koji nisu ovde, koji su u prethodnom periodu davali svoje primedbe ili kroz javne rasprave koje su bile i u Nišu, i u Novom Sadu, i u Beogradu. Hvala onima koji su slali svoje primedbe putem elektronske pošte, putem obične pošte, i hvala svima koji su danas zaista, iskreno sam oduševljen konstruktivnošću ove naše današnje rasprave, i nadam se da ćemo nastaviti u tom smeru da radimo i dalje, tako da hvala. Hvala gospodine ministre, i ja se vama lično zahvaljujem na učešću, vašim saradnicima, svima vama koji ste danas učestvovali u ovoj raspravi, predstavnicima Nacionalnog saveta za kulturu, i konačno još jedna napomena za vas. I zapravo ponavljam da je celokupan tok razgovora će postati deo naše arhive u obliku stenografskih beležaka koje ćemo mi uputiti ministarstvu, jer će njima biti lakše da uđu ponovo u trag onoga o čemu smo danas govorili. Da takođe to ne isključuje mogućnost, naprotiv, da danas ili i u narednim danima dostavite i u pisanoj formi sve ono što smatrate da ste propustili da izgovorite zbog nedostatka vremena ili bilo kog drugog razloga sekretarijatu Odbora za kulturu i informisanje,
i pozivam vas da pratimo svi zajedno dalji tok izrade zakona. Mi ćemo kao odbor nadležni u trenutku kada zakon uđe u proceduru i obavezni smo, dakle i po zakonu i poslovniku, da imamo raspravu na odboru. Ta će se sednica prenositi na internetu. Postoji mogućnost podnošenja amandmana, dakle još uvek ima prostora za poboljšavanje i rad na ovom zakonu i ja vas pozivam da i dalje pratimo taj proces. Gospodin ministar je hteo, ja vam se dakle zahvaljujem još jednom i dajem reč ministru da zaključi sednicu, iako ja to treba da činim. Dene, nije ovo, dati, vidite, dene, nego zato što su pomenuti arhivi, nedavno smo slavili 116 godina arhiva Srbije i naprosto, pošto će ovo sve ostati negde, znači i u arhivima, na koji način na kraju svi završimo u arhivima. Žao mi što danas nije se pominjali posebno arhivi, ali između ostalo zakon o arhivskoj građi je još jedan od zakona na kojima se upravo sada radi, tako da, ne, ovo je bilo potpuno, kako da kažem, fascinacija arhivima, ništa drugo. Delimo svi tu fascinaciju, hvala vam puno i vidimo se u nekoj narednoj prilici, zaključujem sednicu.